Dragi gledoci i slušalci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Biznis priče. Neko skaliranje, postoji dalje, dalje neki ono to level, ako ćemo da krenemo. Prije za to. Apsolutno, da, da, da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Danas imam jednu zanimljivu preduzetničku priču. U pitanju je ko osnivač, ko founder srpsko-američkog startupa koji je dobio jednu od najvećih investicija u srpski startup, u pitanju investicija od 20 miliona dolara. U pitanju je Luka Trikić, čovjek koji pre toga imao niz uspješnih i neuspješnih startupa, mnogo naučio na tom putu, jedna pre svega mlada osoba, možemo li reći mlada osoba? Pa 30 godina, da. 30 godina, da zaokružimo. Luka, dobrodošao u Biznis priče. Hvala Vlado, hvala na pozivu. Ćemo da krenemo od onog samog starta, bilo je tu svega i kripta i programiranja. Ti si završio matematički fakultet, programer po struci. Tako je, da, tako je, tako je. Međutim, sam start je zapravo počeo pre nekih 20-ak godina i moja IT karijera je počela bez da sam ja znao da ona počinje tada. Ja sam imao 10 godina i... U školu našu su došli neki fini ljudi, radili su neke testove nad nama, ja sam posle ukapirao da su to IQ testovi i igrom slučaja se ispostavilo da sam ja bio u top 30 dece u mojoj generaciji i poznan sam da idem u školu za talentovanu decu, System Pro, postoji i dalje, sjajna škola, gde sam išao zapravo svakog vikenda rano ujutru u tu školu i mi smo relativno rano počeli da učimo C, C++, web tehnologije, pa čak i robotiku i tako dalje i tu zapravo počinje moja ljubav prema IT-u i prema programiranju. Jel te zanimalo u tom trenutku programiranje ili? Jeste, meni je to bilo fascinantno kako to sve radi, kako je to moguće, ja sam bio oduševljen s tim, nisam baš bio oduševljen s tim da vikendom ustajem u pola sedam, šest i da idem u tu školu. To nije baš bilo ali isplatilo iskustvo. Se kasnije. Da, kasnije se isplatilo, ali vremenom sam i zavoleo i nije mi bilo teško. Bilo je jako, jako lepo iskustvo. I završaš tu školu, upisuješ matematički fakultet, tako? Tako je. Kako tako si došao do toga? Logično ili... Pa više sam, da, logički sam razmišljao. Ja sam teo da se bavim nekim obnovljivim izvorima energije. To me je zanimalo, ali nisam video perspektivu tome u Srbiji tada. I odlučio sam se za neku... perspektivniju industriju, to je bila IT industrija i želeo sam da upišem sada da se neki ne urede verovatno najbolji fakultet za to, upisao sam matematički fakultet i to uspešno završio. Šta si radio paralelno sa fakultetom? Ti si pre toga krenuo da radiš, pre fakulteta? Da, krenuo sam da radim sa 13 godina, primio sam razne poslove, tada kada sam bio tinejdžer, sećam se, najlepši posao mi bio, izdavao sam trena za odbojku na Adi, to je bio jedan prelepi posao, letni posao, tu sam baš uživao. Posle sam razne poslove promenio. A za vreme studija sam bio spasilac. Ja sam igrao vaterpolo ozbiljno pre fakulteta i na kraju srednje škole je bilo hoćeš vaterpolo ili fakultet, ja sam rekao naravno fakultet. I onda sam vaterpolo zamenio spasilaštvo. I onda sam zapravo 5 godina tih studija bio spasilac cijelo vreme. Full time sam radio na košutnjaku na bazenu. Zanimljivo to kako si uklopio full time posao i fakultet. Pa jeste. Možda sam i tu malo imao sreće. Ja sam relativno brzo postao šef spasilačke službe tamo sa 20 godina. Jel preko veze ili? Ne, nije. Mislim, čak i ta priča kako sam ja došao tamo je bila jako čudna. Ja sam položio taj kurs za spasioca mi smo, to je bio maj, na primjer, pred sezonu i nismo imali posao, ja i drugar, i šta ćemo, kažemo, ajde idemo od bazena do bazena i da se nudimo. I mi otišli na košutnjak, prvo smo bili na Adi, na Tašu, tu su nas potpuno ladili i dolazimo na košutnjak, dobar dan, mi smo došli za posao za spasioca, oni kaže, pa stigli ste. Mi kao, da, stigli smo. Mi kao, da, stigli smo. I oni kao, izvolite, dajte, aha, i oni nas prime. Da li su oni čekali nekog, šta je bilo, ja ne znam, ali su nas primili. Bez ikakve veze, mi smo samo cold ušli na vrata od sportskog centra. I onda sam ja bio spasilac, pa sam bio prilično odgovoran i relativno brzo postao zamenik šefa, pa onda nakon toga i šef cijele spasilačke službe na Košutnjaku, pa sam mogao da uklapam sebi smene
tako da stignem da idem na sve vežbe, sva predavanja i da radim puno vremena. Kad kažeš to odgovora, šta znači to konkretno u tom poslu? Pa, to je jako specifičan posao. Znači, nisam nikad gledao telefon dok sam bio na poziciji, uvijek sam bio prvi, dolazio pre vremena, ostao do kraja, jako sam odgovorno shvatao taj posao, neki drugi su manje to odgovorno shvatali i to se videlo. I ona je, ta šefica tada je mene stavila da budem šef spasovačke službe i onda sam bio sam jako dobro organizovan, pravio sam te rasporede, izveštaje, čak neki koji nisu imali pre toga, ja sam mislio da fale, i onda se ona oduševila i tako smo radili, da. I onda si uklapao fakultet. Kako si izgurao fakultet? Je li ti bilo zanimljivo? Jeste, bilo jako zanimljivo. Sećam se babskih priča prema što sam upisao, ma gde ćeš, matematički, to je težak, tamo profesori mrze studente, to je užas, ja nisam verovao to ništa. I bilo je jako zanimljivo. Sad ne mogu da kažem lako, učio sam dosta, bilo je puno rada, čak sam imao moju tajnu metodu da na neke vežbe predavanja idem dva puta u toku iste nedelje, ako sam vidio da je nešto teško, da ne mogu na prvoj vežbi da ukapiram, ja odem opet kod drugog asistenta, oni nisu znali da sam ja to radio i ja sam tako neke najteže predmete polagao, da. I krenuo si da radiš paralelno, u kojoj godini si krenuo da radiš nešto što ima veze s programiranjem ili šta je tu bilo prva? Pa, ja sam pre nego što sam diplomirao, sam krenuo da radim jednom outsourcu ovde u Beogradu i radio sam da, kao junior inženjer sam počeo da programiram. Rekao si mi da su ti te prve dve godine na tom poslu generalno najveće, ne traćenje vremena, ali si najmanje napredovao. Jeste. Sad, gledajući u retrospektivi, mislim, sada i treba da otići posle temu outsourca i outsource modela, ali ja sam upao na neki projekat gde je bilo održavanje, ja praktično tamo dve godine nisam ništa radio, ništa učio, ambicije u meni su bile potpuno utišane i navikao sam se na neki, da kažem, pa mogu da kažem nerad, eto, slobodno. Kad kažem održavanje za ljude koji ne znaju, šta znači? Pa ništa, mislim, to je bilo jako, jako malo posla. To je 2-3 puta nedeljno bilo da promenim neku boju na nekoj liniji ili nešto se pokvarilo, ja to popravim relativno brzo i to je to. I šta da radiš u tom slobodnom vremenu na poslu? Pa ništa, ja sam nešto gledao, istraživao, učio, završavao sam i fakultet tada, iskreno, to mi je malo odgovaralo tada, ali nije to dobar posao za nekog mladog, ambicioznog čoveka, sigurno. Da tu možeš da upadneš u zamku, da se navikneš na to. Vrlo, vrlo, vrlo lako. Vrlo lako. I mislim, bilo ljudi koji su upadali u tu zamku, pa sada dolaze da rade kod mene u firmu i tu je veliki problem. Vidjet ćemo i to, doćemo do tog dela. A u kom trenutku si zagrebao, tada je kripto bio baš aktualan. U kom trenutku ti se susrećeš i krećeš tu neku priču? Da, to je bilo... sredina, možda početak 2017. Ja sam pratio kripto pre toga, vidio sam da to ima neku perspektivu i odlučim da rizikujem i da kupim neke majnere da se oprobam u majningu. I kako je to krenulo, ja sam kupio neke tri mašine od jednog dečka i vidio sam, na primer, te mašine su koštale sada, ne znam baš tačno, recimo 3000 evra, i ja sam ih kupio, one su lepo radile, međutim, ja sam video da delovi za te mašine primjer koštaju 2000 evra. Ja sam mislim u sebi, pa ne znam da li ovaj dečko dodao 1000 evra vrednosti, nešto mi to čudno. Rekao, ajde da probam ja. I ja kažem, mama, treba mi pare, ja skupio 25.000 evra mojih, mama uzela 25.000 evra, 50.000 evra stavili na 100, i ja poručim delove za nekih 20-ak mašina, na primjer. Kako ti je prvo majka, ajde da se vratio na to verovala? Da... Pa ne znam, ne znam i dan danas. Kad ima neku ludu ideju? Luda ideja bila načisto luda. Šta si ti rekao, uložimo ovoliko, dobijemo ovoliko? Rekao, mama, to je to, uložimo ovo, zaradit ćemo 100%, ako nije 100%. Ja garantujem sad, inženjerski posao je dobar, mogu da nađem platu dobro, relativno lako i da vratim taj novac. Nije se ona brinula. Mislim, mi verovala mi, ne znam, jedna je mama sad. Da. I onda sam poručio te delove, oni su stigli, to je bila jedna velika, velika količina delova tih grafičkih kartica, ploča i tako dalje. Međutim, ja nisam umeo da sklopim tu mašinu. Nisam znao. Nisi tu uračao. Pa, ja sam mislio da će to biti mnogo lakše nego što je zapravo bilo. I meni je trebalo, na primjer, 10-ak dana ozbiljnog rada, istraživanja i učenja da ja to sklopim. Na primjer, svaki dan koji nisam sklopio mašinu, ona ne pravi pare. I sad ja gubim, na primjer,
sad ne znam, 300 evra dnevno, recimo, što nisu mašine slopljene, što samo sede tu. I ja sam veliki pritisak za 10 dana, 3000 evra i izgubio. I onda sam sklopio tu prvu i posle toga sve je bilo lako. Ja sam onda napravio na četiri papir sa instrukcijama, uzeo jednog drugara, dao mu, na primjer, 15 evra po mašini i kažem, evo ti instrukcije, evo ti delovi, slapaj. I mi smo tako krenuli jedan mali biznis koji je posle prerastu jedan srednji biznis, pa boga mi i, mogu da kažem i veliki. I ozbiljno biznis. Prvo si prodavao te mašine, ili tako? Pa ne, ja sam prvo sam teo da se bavim miningom, da stoje kome da kopaju. Onda sam shvatio da mogu mnogo brže i mnogo više da zaradim ako ih prodajem, ako ih sklapam i prodajem. I onda sam se ja prebacio na taj model. I onda smo krenuli, ne znam, 10, 20 mašina, pa 20, pa 20, pa 40, 40, 40 i tako sam. To si prodavao u Srbiji, ili tako? Tako je, u Srbiji to je išlo velikom, velikom brzinom. To one su stavile na oglasu relativno kratko. I sada, ja sam, i dok su stavile na oglasu, one su ko mene kopale. Znači, one su isto tada pravile pare. I onda sam posle u taj biznis model još dodao jedan novitet, da mogu da ljudi koji kupe kod mene mašine, samo ako kupe kod mene, mogu da drže kod mene u rudniku. Da im ja iznajmim prostor i da oni, na primjer, plaćaju 100 evra mesečno. Da je bio rudnik na Kosovu. Nije, bio je ovdje u Beogradu. Imao sam igrom slučaja neke jake instalacije, moj otac je tada nešto tu radio i bile su stvarno jake dobre električne instalacije. I to je vremenom raslo i ja sam za nekih, ne znam, 12, 13, 15 meseci akumulirao veliki novac. Nekako u pozdini, nisam uopšte mi o tome razmišljao, sam samo radio. I to je išlo i to je, na primjer, za, ne znam, 15 meseci to bilo 100 bitcoina, na primjer. To je tada vredelo, pa na onom piku je bilo, na primjer, 2 miliona dolara ili tako nešto. To su bile neke abnormalne pare. Tada. Šta sad raditi s tim novcem? Pa, krenuo je od 2018. krenuo da idem iz brdo. Ja rekao, meni je ovo dosta. Rasprodam sve, obustavim naručenje delova iz Kine. Te ljude koji su radili, rastanemo se i krenem da vadim novac polako i onda sam pauzirao neko vreme, iskreno trošeći taj novac, zezao sam se, kupio sam neki baš brzi motor, vozio sam trke motora. Kao Marko Milošević. Pa da, tu smo negde bili slični, a Marko, s tim što moj tata nije mogao da zatvori autoput baš, ja sam morao da idem na Navak i tamo sam čak i plaćao kotizaciju. Ali, da, ali šta, mislim, nije mi bilo loše i neko vreme sam se s tim zezao i onda shvatio da zapravo ja ne uživam u trošenju novca, čak sam mogu reći i malo blagu depresiju neku osetio tada, jer ti kada si mlad čovjek ti misliš ja ću sve probleme rešiti novca, to svako sada ko je mlad misli. Ali onda kad zaradiš novac, shvatiš, aha, pa ipak nije baš to tako, nije baš sva sreća u novcu. I onda sam ja zapravo shvatio da sam ja bio mnogo srećniji dok sam radio to, dok su te mašine dolazile, odlaze, dok to je bila energija, aktivnosti, pa čak i stresa i nekih interesantnih događaja. I onda odlučim da krenem u nove avanture. I odlučim da, recimo, 80% tog novca uzmem, raspodelim na nekih desetak start-upova koje ja, tadašnji 26-godišnji Luka, je mislio da će biti jako uspešni, i 20% uložim na što ću ja raditi. I tako je bilo, ja sam raspodelio taj novac na taj način, pokrenuo sam sa još par drugara jednu firmu, Sonic se zvala, kripto, jedan start-up, gde sam kupao tih 20% što je ostalo, tu sam investirao u tu firmu i radili smo, ja sam kupio te tokene od te firme, na primjer, tog Sonika, i mi smo tu radili nešto, međutim, recimo, nakon godinu dana, to je sve otišlo na nulu. Znači, i ovo što sam vama ulagao i ovo što sam ja radio... Čekaj, ajde prvo da vidimo tih 80%, gdje si tu uložio, koji su to start-upi? Pa to su bili neki kripto start-upovi koji sam ja očekivao da imaju dobar potencijal za rast i to bi bilo tačno da to nije bilo kripto tada. Tada su ljudi kripto uzeli bez reputacije, bez integriteta i ja mislim da je 99% novca koje je otišlo u kripto tada pronevereno na ovaj ili na onaj način. Šta su kupili, jahte? Pa mislim da su tu bile neke jahte na Mikonosu. Bio sam skoro na Mikonosu, dosta ljudi tamo iz kripta sada znači, uživaju. Znači, tu su tvoje pare završili. Da, tu su vjerojatno neke od njih i moje pare troši. A koji se logiku imao tad? Ti te ljude nisi poznavao?
Da, nisam ih poznavao, ali da, nisam imao iskustva da znam da ne trebaš bez reputacije integriteta ulagati. To su sada neke škole koje sam ja učio i sada se baš jako vodim time kroz život. Ali da, samo sam mislio da ti proizvodi mi perspektivu. I vjerojatno bi imali da su ti ljudi zapravo te pare uložili u to što su rekli da će raditi. Nego su batalili i to je to. A sigurno, sigurno, mislim da. Zašto bi ti sada nemaš nikakvu kontrolu, nema nikakvih posledica, pa naravno ti dam, ja ti dam 5 miliona da uložiš u biznis, ti ćeš dobro da kupiš jahtu. A oni nikakve obaveze nisu imali prema tebi? Pa to je bilo dosta anonimno. Ništa, nema, to je anonimno. Ti si anonimno dao tamo ICO neki ili šta god. Čak ni ne znaš ni ko si ljudi, ne znaju ko si ti. Nikakve, nema povratne sprege, da kažem. A po kojoj logici ti možeš posle da pokaže da si ti, ne znam, to uložio, da ti dobiješ nešto? Pa ne, ti držiš te tokene. Aha, okej. Okay. Ti držiš te tokene u te firmi. Sad, ako ti tokene krenu da skaču, naravno ti možda ih prodaš. Aha, nije bila klasična ona investicija da ti uložiš startup, nego tokene. Ne, aha. Preko tokena, preko blockchaina. To i sad ovih 20% uložio si, šta je bila ideja? Koji je biznis? Taj biznis je bio, mi smo želili da se bavimo kriptom i videli smo da, na primer, tad smo već znali da 99% kripto startupova zapravo uopšte ne moraju da imaju kripto u sebi. Oni su samo uzeli nešto i nalepili kripto da bi to bilo kripto, je li tako? A mi smo htjeli, ajde da vidimo nešto da bar neku potrebujemo za kriptom i odlučili smo da krenemo takmičenje u pevanju online, ali da bude globalno i onda da koristimo kripto za kotizaciju i za isplaćivanje nagrada. Zašto da ne bi morali sada 180 i koliko poreskih sistema da znamo kako to ide sa porezom i tako dalje, nismo imali pojma, ništa o tome i mislili smo da je kripto mnogo jednostavnije, da će tu olakšati ceo taj layer naplate i isplate preko kripta. I mislim, mi smo tu isto dosta grešaka napravili, smo na primjer prvih 6 meseci krenuli da razvijamo tu platformu i da pravimo, nismo ni pričali ni s jednim korisnikom. To nikakvog smisla sada nema gledajući unazad, ali sam onda došao na ideju da probamo da napravimo neki MVP. I to MVP za ljude koje ne znaju, možeš samo ukratko. Da, znači sada, to je minimal viable product, ali ima i interpretacija da se kaže minimal viable prototype. Znači to je nešto, neka da kažem, aplikacija ili prva verzija nečega što ima minimalnu funkcionalnost, a možda zadovolji korisnika. I mi smo zapravo to jako, jako uspešno uspeli da uradimo na Instagramu. Mi smo napravili ta takmičenja na Instagramu i oni su samo kačili te videe, mi smo isplaćivali nagrade u kriptu, bilo je besplatno da se prijave i tu su se ljudi prijavljivali kao ludi. Znači vi ste batalili na razvoj sajta i prešli na Instagram? Da, samo Instagram. I rekao, ajde da se posvetimo korisniku, da vidimo šta je product market fit, ili mi možemo nešto da napravimo od ovoga, ima interesovanja. I interesovanje je bilo dosta. Većinski su to bili tinejdžeri, ali je bilo neverovatno. Mi smo, na primjer, u roku od 3-4 nedelje kad smo krenuli, to više nismo mogli da stignemo da odgovorimo svima na poruke i na zahteve. I onda smo još zaposlili, mislim, dve devojke da nam pomogu oko toga. Tako nešto je bilo. Da. To je baš eksplodiralo. I tu je bilo nečega sigurno u tom modelu i taj biznis model je mogao da se razredi, međutim mi smo ostali bez novca. Kripto je bio u bear-u, znači padao je intenzivno, investitori su bili jako bojažljivi, mi smo ostali svi bez novca i tu smo nekako tu priču završili. Znači svet je ostao bez zvezdica Granda. Pa jeste da, s tim što su imali mogućnost da pevaju što god žele. Ako je neko pevao da želeo da peva Madonu, a neko da peva Žareta i Gocija, mogo je da... Mogla sve. Da, da. I nakon godinu i po vi ostajete bez novca za taj startup? Tako. Pa malo manje, da, malo manje, malo preko godinu. Ostajemo bez novca i recimo 1. februara 2019. ako se dobro sećam, smo zatvorili vrata kancelarije, razišli smo se sa ljudima i to je bilo to. I šta ćemo dalje? Si potrošio pare? Da, dalje sam razmišljao, imao sam ponudu da idem u Dubaj, budem tehnički direktor tamo u jednom start-upu. Bila je stvarno baš sjajna plata, ne znam, mislim da je 16.000 dolara, tako nešto neto, mesečno. Međutim, u tom trenutku dolazi moj stari prijatelj Drew, koji mi je sad generalni direktor. Amerikanac, on dolazi u Srbiju. On je pokrenuo jedan start-up i krenuo je ovde sa inženjerima da radi
da prave taj prototip. I kako to sada beše? On je... Možda je prvo zanimljivo kako si ti njega upoznao, to je zanimljiva priča. E, pa da, to je isto interesantno. Ja sam radio u tom prvom outsourcu i radio sam nekom projektu, a Drew je imao projekat svoj koji je bio pri kraju. Znači, to je isto još jedan startup koji je propao. On je bio pri kraju i Drew je želao da mu neko kupi motor ovde, da on može da se vozi. Želao je da se vozi motorom po Balkanu i da obilazi tako Srbiju, Hrvatsku, Bosnu i region. I ja sam bio jedini u firmi tada koji ima položenu A kategoriju. I onda sam mene zvao tadašnji direktor te firme, kao: Luka, možda mi pomogneš da prevezeš motor? Rekao: naravno, mogu, volim da vozim motore. I ja sam otišao po taj motor, video sam da su gume loše, kočnice loše, ja sam odmah našao da je možda servisira, pa smo rešili to, pa mene vodio na večeru i tako smo krenuli da se družimo tu. I sad on dolazi u Srbiju? On dolazi u Srbiju. On dolazi u Srbiju i krenuo je tu sa već nekim inženjerima da radi. Međutim, oni su radili neko vreme i praktično nisu ništa napravili. I on dolazi u Srbiju i mi idemo na skijanje, više onako i družimo se, teo sam da idemo u Bugarsku, nisam nikad bio. I mi sedamo u kola, odlazimo i pričamo o tom putu, on mi priča šta se dešava, koje su najnovije vesti, i priča mi da ima problema sa tim inženjerima, nije baš išlo najbolje. I ja kažem, rekao, ajde da ja da pogledam to. I ja, mi smo se vratili nedelju uveče, ja sam ponedeljak ujutru seo. Mi smo dogovorili bili da ja napravim prototip neke te aplikacije za dve nedelje, na primjer, da mi da vremena da moj napravim nešto. Ja sam seo stvarno te dve nedelje, ja sam želao da radim s drugom, stvarno sam želao. I ja sam te dve nedelje seo i svaki dan radio 15 sati. Znači, ja sam ujutru ustao, radio ceo dan, poručivao sam hranu, jeo sam za stolom, nisam čak ni išao na trening, a trener mi je svaki dan. Znači, radio sam baš dosta. I taj sledeći petak uveče, mi radimo demo, to je nekih 10 uveče bilo po našem vremenu, i mi radimo demo, ja pokazujem šta sam napravio, oni u šoku, oni su mogli da veruju da sam ja... Oni su 6 nedelja radili, ništa nisu radili. Ništa, ja mislim bilo njih 5-6, oni su kucali neke skripte, nešto, pisali dokumentaciju, ne znam šta su radili. I on kad je video to, on je mu oči se ovako zacaklile i... I on oduševljen pita me kad možda dođeš u Ameriku. I ja rekao, pa šta, sad je 10 uveče, treba mi 2-3 sata da se spakujem. Rekao, mogu da krenem ujutro. Imao sam već vizu. Imao sam igro slučaja već vizu. I on kad je čuo to ujutru da krenem, on se tek onda oduševio. Oba mi je poslao kartu, ja sam krenuo u nedelju ujutru. Nedelju uveče sam bio u San Francisco. Ti tamo nisi znao ni uslove, ni platu, šta ćeš da radiš? Ništa. Ja sam otišao, seo sam samo na avion, poslao kartu, seo na avion. Nisam ni ugovor imao ništa, nisam pojmao koja će mi biti plata. Ništa, ja sam znao da želim da radim s tim čovekom. Seo sam na avion i otišao. I ja sam u ponedeljak u 7 ujutru bio za stolom tamo. I šta je bilo prvo zaduženje, šta si radio? Pa ništa, nastavio sam da razvijam to. Sada, u start-upu, pogotovo u toj ranoj fazi, nema tu nekih specifičnih rola. Sada radiš šta treba da se radi i šta je potreba posla. Ja sam tada bio inženjer. Ja sam tada pisao, ja sam prve 2-3 verzije aplikacije potpuno sam napisao. Nije bilo nikoga drugog. Prvi to je bilo prvih 2-3 meseca, na primjer. Da, i onda smo krenuli da zapošljavamo. Pa sam ja polako tu nekako prešao u ulogu nekog back-end lida. Mi smo celo to vreme tu imali, tu je bio jedan head of engineering. Ali tu isto je mene lekcija, on je stariji čovek, jako bio uspešan u Salesforce-u, međutim, zarađao je. On je 10 godina nije praktično pipnuo kompjuter. On nije umeo da koristi Google Docs. On je stalno kopirao Google Docs, kopirao je dokument, on ih je verzionisao. Kao Word. Da, verzionisao ih. On nije razumeo da to ima unutar napravljeno. I on je relativno brzo otišao iz firme, pa je došao drugi, ja sam i dalje bio head of backend, drugi head of engineering, on je bio sjajan, međutim on je imao svoj startup, on je došao tu privremeno, bio je tu sa nama par meseci,
i vratio se na svoj startup. Mi smo tad već razvili neki tim, možda 5-6-7 ljudi bilo u engineeringu i Drew dolazi i meni kaže, Luka, kao, sada ćeš ti morati da obavljaš ove dužnosti, nema ko. I to je bilo kao privremeno, kao bio sam VD, vršilac dužnosti head of engineeringa. Ja sam bio jako nervozan, ja, to mi je, imao sam odgovornosti ranije, mi je bilo jako veliko. Koliko si godine ti tada imao? Pa to je bilo 28, 7. Tako nešto. O, ekipe su bili mlađi ili stariji od tebe? Svi su bili stariji, znači sva tri co-foundera su, oni su oko 48-50 imali. Sad, sad ti treba da vodiš. Ja sad treba da vodim to sa tim starim ljudima iskusnim. Da li ću znati, da li ću umeti, ali to zapravo da li ću znati, da li ću umeti je super, jer te motiviše da daš 500%. 5000%. Ja sam stvarno dao 5000% i to se videlo. I mi smo nekako tražili moju zamenu kao nekog starijeg, tražili i onda sve manje i manje i manje i vremenom Drew meni kaže, ipak nećemo da tražimo, kao ti radiš super ovaj posao, kao ti ćeš biti head of engineering, i onda me i retroaktivno unapredi u co-founder. Kako je to izgledalo? To je zanimljivo. To je bilo jako zanimljivo, jer on je mene pozvao da se prošetamo. Mi smo bili ovde u Beogradu, ja rekao, oj, jao, šta sam uradio sad, nešto sam... nekakvu grešku sam napravio, idemo u šetnju, ja za glavu, prekrenuo da se znojim, rekao da ću dobiti otkaz, šta se deša, i ništa, krenuo bi da šetam, ja mi priča kako sam ja super radio, kako je zadovoljan, kako želi da budem co-founder, ja meni je pao kamen srca, rekao, hvala ti Drew, dobro je samo da nije otkaz. Bolje nego otkaz, da? Da, dosta bolje nego otkaz, iskreno, dosta bolje. I znači, u tog trenutka ti si partner, co-founder? Tako je. Ja sam od tog trenutka, sad tim ide i neki malo veći set odgovornosti. Naravno, mislim, ja sam i pre toga bio stvarno puno motivisan da radim taj posao. Nakon toga sam otišao u nebesa s motivacijom i od tog dana, evo, do dana današnjeg, čuo sam, Nebojša Matić reče, pozitivno ludilo. To je pozitivno ludilo koje se dešava od prvog dana kada sam ja otišao tamo, evo, do današnjeg dana. Ajde da vidimo samo koja je ideja, to nismo spomenuli, koja je ideja tog startupa, prvobitna, ajde, krenemo od nje. Prvobitna ideja je da se reši jedan stari problem. Jedan problem koji je stavio koji sami ljudi, a to je ko zna koga i koliko dobro. Mi sad imamo neke alate koji pokušavaju da reše taj problem, kao što je LinkedIn. Međutim, LinkedIn ima veliku manu, to jest ima dve mane. Prva mana je što ja mogu da pošaljem friend request papi i papa da prihvati, i papa i ja smo sada prijatelji, jel te? A druga je što ne postoji težina u tom grafu. Imamo samo true ili false, da li smo prijatelji ili nismo. Mi smo oba problema rešili tako što kod nas ne može da se pošalje friend request, nego mi samo analiziramo komunikaciju, vidimo ko koga koliko dobro zna i tačno znamo koliko ko koga dobro zna i šta vodi rešenje tog problema. Pa, ja znam 1000 ljudi. Neki prosječan čovjek koji se bavi biznisom ili je aktivan, zna recimo 1000 ljudi. Tih 1000 ljudi zna 1000 ljudi. Ja mogu da dođem, znači, do 1.000.000 ljudi sa dva klika, sa dve poruke. Jel' tako? Ali ja ne znam gde su ti 1.000.000 ljudi, ne znam šta rade, ne znam ko su, ne znam da mogu da mi pomognu, da mi završi neki posao, da mi olakšaju nešto, ja to ne znam. A naša aplikacija daje mogućnost, sada, evo, sada odmah ta aplikacija radi, da se ode i da se vidi, da vidim sve advokate do kojih mogu da dođem u firmi, da li mogu da imam neki warm intro i do nekog specifičnog čoveka. Gde vučite te podatke, odakle? Sa raznih strana. Znači, korisnik nama daje akses praktično na sve njegove naloge i ja mi analiziramo to pomoću veštačke inteligencije. Kupujemo dosta podataka od raznih provajdera. Kupujemo desetine terabajta podataka koji su javno dostupni i onda sve to nekako, da kažem, artikulišemo u nešto što ima smisla. To je kao vas zanimljivo da su te baze ogromne, da vi po korisniku, koliko si mi rekao da... Ogromne. To je jedan ogroman tehnički izazov. Zapravo, to su stotine miliona redova u tabelama samo za jednog korisnika, kažem, desetine terabajta podataka koje obrađujemo samo da bi razlučili da li se neko zove Milan ili Miloš, i da li radi, ne znam, u Microsoftu ili u Google. I sada za svakog čoveka tako, 8 milijardi ljudi, to je računica od koja ti se zavrti u glavi brzo. Da. I mislim,
to su jako, jako interesantni tehnički problemi i zahtevni i to je sada na neku našu sreću zapravo nama bio selling point kada smo mi prilazili inženjeri. I dobar inženjer kada mu kažeš, e, slušaj, ovo je baš teško, ne znam da ćeš ti moći to. On kaže, ma ko neće moći? kao, ma ja neću, pa ja ne znam da ćeš moći, kao baš je teško. On kao, ma ne, daj da vidim, daj da pogledam. I tako smo mi dosta ljudi uspeli da privučemo, kažemo, ovo je baš teško. Znaš. Vama je plus otežavajuća okolnost bila što vi niste pričali šta razvijete, niste smeli. Tako je, tako je. Mi smo bili u stealth modu praktično baš do ove investicije poslednje i to je bilo malo izazovno jer ja ljudima ne sam da kažem gde ih zovem da dođu. I onda tek kad im da je neko zainteresovan, da se onako da je zagrizo, onda ja otvoram kimono i kažem, evo vidiš, mi zapravo ovo radimo, taka je priča i tako dalje. I to su sve, svi ti prvi zaposleni su bili na neku, da kažem, moju reputaciju koji su mene znali ljudi ili na reputaciju tih ljudi koji su to odlazili. To se posle kao, da kažem, požar širilo, to su moja mreža i mreža tih ljudi. Tako. To je ono čime se bavite. I sad, zbog čega ste vi tu u tajnosti razvijali? Šta je razlog? Mi smo malo zagazili u teritorijalne vode LinkedIna, Salesforce-a i ZoomInfa i nismo baš želeli da oni znaju šta mi radimo pre nego što mi malo ojačamo i da oni ne mogu tek tako da nas stignu. Jednostavno i drugi konkurenti koje nismo ni znali, možda su bili još neki u stealth modu koji su isto to razvili, onda bi oni do nas pokupili ideje. Tako da želeli smo da malo ojačamo taj šanac, kako se kaže, oko našeg zamka i da imamo i bolju inženjersku organizaciju i strukturu u firmi i da budemo malo bliži product market fitu. Pre te investicije drugi uložio svoj novac, je li tako ili? Ne. To je jako nesvakidašnja praksa da se uvrže svoj novac tamo u San Francisco. Znači, iako imaš, ne uložiš svoj novac? Iako imaš, tako je, može da uloži svoj novac, ali to je praksa koja se izbegava. Zašto? Ja imam sada novac, ja mogu da uložim sam u sebe, ali ok, ići će firma, ali nisam dobio validaciju ideje, nego ja kad dođem kod tebe i kažem, e Vlado, treba mi 4 miliona dolara, ti ćeš ozbiljno dobro da razmisliš da li je moja ideja dobra, da li vredi 4 miliona dolara. I onda sam ja dobio validaciju i partnera, jel tako, ja nisam više sam sad u toj igri, sada i tvoja koža je u igri i moja, i sada nas dvojica zajedno govorimo, pa onda dođemo i trećem, kažemo, i četvrtom i tako dalje, ubacujemo ljude, jer što nas je više, to smo jači. To je odlično poređenje. Da. Znači, on je našao partnere za tu prvu rundu investicije. Da. I razvija se u tom trenutku u Americi. Ti si otišao tamo se razvija. Pa da. Ja sam tamo otišao, kažem, seo sam na avion, samo je otišao i plan je bio da ja ostanem tamo, da mi napravimo meni neku radnu vizu ili šta god treba da ja ostanem tamo. Međutim, stvari su se odvijale drugačije. Mi smo imali tamo neke inženjere, ja sam vidio da mi ih plaćamo baš neke abnormalne sume. Koje su to sume bile? Pa to je bilo nešto 100 dolara na sat, 120 dolara na sat, 150 ili tako nešto. Ja kažem, drugu, čekaj, stani čovječe, ja znam stvarno super inženjere u Srbiji, to su mi čak i neki su mi prijatelji, ne sa nekima sam radio, stvarno su dobri, umem da razlučim ko je dobar, ko je loš. I mi polako krenemo jednog po jednog, da ubacujemo što inženjera, što dizajnera, što frontend, što backend, pa čak i neke meke, ljude koji su nešto ručno radili, customer support, i to je krenulo nekako organski da raste u Srbiji, sasvim prirodno, nismo mi ništa sada tada nešto odlučili, pa čak i profesorka moja fakulteta se isto zainteresovala, pa je ona došla u firmu. Čekaj, oni su radili remote ili ste se preselili? Tada su svi radili remote, u početku. Aha. U početku su i radili remote, međutim, vrlo brzo smo mi videli da, na primjer, u Srbiji ima 10-15 ljudi, a u Americi bilo nas 4. Ja kažem, drugo, ajde da se vratimo u Beograd i da otvorimo kancelariju. Kaže, ajde. I tako smo se vratili, uzeli smo neki stančić na Vračaru bili i tako smo krenuli. Da. Znači, prebacili ste iz Amerike startup u Srbiju da se razvije ovdje? Pa prebacili smo najbolje. Uzeli smo najbolje od oba sveta. Tamo imamo marketing, business development, investicije i customere pre svega, a ovde koristimo sjajan srpski talent po sjajnoj ceni i imamo stvarno jednu kombinaciju koja je dobitna.
I sad vi kad ste prebacili, dolazite do te investicije od 15 miliona. U kom trenutku to dolazi? Tako je. Mi smo razvijeli to i osjetili smo da smo blizu product market fita, ali da nam treba neka jača investicija. Ovo što radimo je jako kompleksno, treba puno inženjera, puno ljudi, puno truda da bi se to napravilo. I onda smo odlučili da dignemo dalje novac. Od koga ste našli to? To je bio Norvest. Mislim da on je bio čak zapravo i prvi od koga smo tražili. Opet kažem, Drew ima sjajnu reputaciju, veliki integritet u tom svetu i onda te stvari idu dosta lako. Dosta lako ide kada se zna ko je Drew, šta je sve radio, da ima čist dosije od prvog dana do dana današnjeg. Mi smo vrlo, vrlo lako u poređenju sa nekim drugim firmama digli tu investiciju koja je bila malo neobična, jer mi smo, na primjer, tada imali 600 testnih korisnika, aplikaciju koja je bila prototip i nije bila skalabilna. I oni su nama na to sve vidjeli ipak potencijal i tima i proizvoda i dali nam 15 miliona dolara. Da, vam je to bilo potrebno za šta? Za širenje tima, marketing? Tako je, pa prvenstveno za širenje inženjerskog tima i onda za skaliranje proizvoda. Trebalo nam i još korisnika, što više korisnika imamo, to brže učimo. I naša aplikacija ima network effect. Znači, što više imamo korisnika, to je vrednija za pojedinačnog korisnika. Je li tako? Kao Facebook, Instagram. Kao Facebook, kao telefon, je li tako? Ako zovem sam, ako ja jedin imam telefon na svetu, nemam koga da zovem. Da. To je to. Uzeli ste investiciju, rekao si u šta su oni ulagali, ako niste imali. Jeste imali biznis model u tom trenutku, kako ćemo mi da pravimo pare ili... Pa, nije teško naučiti to kada se napravi. Znači, kada se napravi ta baza podataka koja radi stvarno kako treba, to nije nikad problem naučiti i to su investitori videli. Razmišljali smo o tome, ali ne previše. Više razmišljam o tome da se to napravi, da radi kako treba. I da stvarno ljudima pružimo vrednost, a kada pružiš vrednost u unovčavanje, to nije neki veliki problem. Nakon investicije smete da pričate o ideji, čutali ste dosta. Da. Zašto ste u ovom trenutku, to znači da ste ojačali, imate, da kažem, ograđen taj bedem? Pa, i da i ne. U ovom trenutku smo to uradili zato što nam je trebalo još korisnika. Trebalo nam je još korisnika i nije to već bilo održivo u nekom stealth modu da se traži. Tako da morali smo da presječemo tu vrpcu i da prođemo kroz ta vrata da bi jednostavno rasla firma dalje. Plus i zaposlene možeš tako lakše da ubaciš. I recruiting, da, postoje 100 puta lakše. Da. To je zanimljivo da si profesor sa fakulteta ubacio u ekipu. Jeste. Mi smo imali neki projekat iz mašinskog učenja. Ja nisam znao nikog da se time bavi. Ja sam pisao profesoru u mom fakultetu. On mi je rekao, ja se ne bavim tim, ali znam ko se bavi. Preporučio me na Jelanu. I onda je ona krenula da radi to po projektu. Imao je samo projekat koji je trebalo završiti, međutim, mi smo se, da kažem, jako lepo i družili i razumeli i njoj se svidio projekat, ona je stvarno ekstremno talentovana i mislim, baš jako vredan član našeg tima. I onda je ona prešla da radi sa nama praktično full time. Šta je ono što si naučio, radio si na različitim pozicijama, različitim mestima, šta je ono što si pokupio baš iz Amerike? Kad si otišao tamo u razgovoru sa investitorima, tim ljudima koji imaju tamo biznise, pa kasnije doćemo i do toga šta si naučio od druga partnera? Pa možda od investitora sam pokupio da su tamo u Americi stvarno pravi ljudi na pravom mestu. Znači, taj investitor koji je došao s nama, seo 2-3 sata, on je nama našao 10 stvari za 2 sata koji možda popravimo aplikaciju. Stvarno korisnih savjeta. Znači, taj čovjek je tu jer on zna nešto. Jer on ima neko iskustvo i može nešto da ti pruži, da ti da dodatnu vrijednost. Ne samo novac. Znači, nije samo novac. I mi smo birali investitora ne samo po novcu. Svako može da ti da novac. A treba nam neko ko nam, kažem, drži leđa i ko može da nam pomogne. Tako da... Kako ste procenili da on može da vam pomogne baš za vaš problem? Pa, zato što to su sve poznanstva. Znači, Drew je indirektno znao njega jer on isto radi u Salesforce, to je ta cela Salesforce ekipa, sada moj co-founder Ian i Drew su iz Salesforce-a, Jamie isto, i sada Scott isto bio u Salesforce-u. Znači, oni su svi neki alumni te kompanije i oni se znaju. Oni se znaju i znaju da to ima vrednosti. To je zanimljivo iz korporacije, da su se odmetnuli, da kažem, uspešni preduzetnici. Kako si gledao na to?
Pa mislim da je to neki standardni model u Americi, da se krene u korporaciju, da tamo naučiš, ispečeš zanat i onda nešto svoje pokrećeš. Ne ubija preduzetništvo u korporaciji? Pa zavisi kako od koga. Kako od koga. Kod njih se vidio da ne ubija, jer su to baš ozbiljne glave i dobre biznise su napravili, a imali podršku. Tako je, pa mislim, ja verujem da sad niko od njih ne mora da radi ovo što radi. Mislim da oni imaju dovoljno ušteđevine da sada kažu da ne rade do kraja života, ali oni to vole, to je njima strast, to je njima zabavno i oni u tome uživaju i to je, mislim, zadovoljstvo je videti tako nešto, a ne raditi s tim ljudima, to je tek zadovoljstvo. Zanimljivo ono što si mi rekao za baš i radne navike, te izazove s kojima se suočio kad si krenuo ovde da zapošljavaš ljude. Šta su bili najveći izazovi baš kod toga? Da, bilo je malo, Amerikanci imaju jednu sjajnu radnu etiku, znači stvarno baš ozbiljnu i bilo je malo problema sa ljudima koje smo zapošljavali ovde da se naviknu na taj tempo. Sada nije to neki tempo da smo im radili svaki vikend ili nešto pretarano prekovremeno, ali da kažem, 8 efektivnih sati radnog dana je bio problem. A šta znači 8 efektivnih znači, sati? Svi kažu znači, radimo 8 sati. Ali... Pa ne, oni sede 8 sati za stolom, ok, ali da li rade efektivno, to je druga stvar. I objasniti ljudima da 8 efektivnih sati je zapravo 8 sati rada i da je to ono što je očekivano, to je teško. Ja sam, na primjer, na nekim intervjuima za posao pokušao ljude zaplašim. Im kažem, mi ovde radimo puno, ovde se stvarno mnogo radi, ovde je 8 sati, 8 sati rada. Ja, i stvarno hoću da ih uplašim i da vidim u očima njima njihov strah, jer ko se boji rada, taj nam ne treba. A zbog čega bi ja radio sad kod tebe 8 sati efektivno, kad mogu negde da... Tako je, bravo. To je odlično pitanje i to je jednačina. Mi tražimo, ali mi i pružamo. Znači, ovo je high performer team, mi to zovemo A++ team, mi tražimo dosta, ali i dajemo dosta. Znači, plate su nam ekstremno kompetitivne i imamo i razne benefite, ali na sve to dajemo svim zaposlenima sjajne pakete akcije. Znači, pakete akcije koje mogu tebi da promene život, ako firma uspe. I mi tu poravnavamo zapravo incentives svima u firmi. Mi svi u firmi veslamo kao jedan, mi imamo jedan cilj, da te akcije krenu da vrede nešto. I to je ono što nas izdvaja od dosta kompanija u Srbiji, sigurno. I u regionu zapravo, da. Znači ja zaposlim se koliko treba da izguram da bih dobio prvi paket akcija? To je standardni američki model, to je vesting i 4 godine traje vesting, prva godina je cliff, to znači prve godine ne dobijaš ništa, ali 13. meseca dobiješ za 13. mesec i za prethodnih 12. I onda posle dobiješ jednu 48 minuta. Ako ne dobiješ otkaz. Ako ne dobiješ otkaz, tako je, ako izdržiš ti godinu dana. I uglavnom, mi, to nije jedini grant. Mi se trudimo da, na primjer, preklapamo grantove. Pa, na primjer, za godinu ga dobiješ jedan koji ti ide paralelno s ovim, pa za to godinu ide ti paralelno, imaš 2-3 koji idu paralelno i možeš da nakupiš jedan veliki, veliki broj akcija koje mogu potencijalno da vrede mnogo. Kako to izgleda u praksi? Su ljudi izdržali? Kako to izgleda? Pa u praksi... Te su svi dali otkaz ili... Ne. 80-90 ljudi koji su krenuli od početka su i dalje tu. 80-90% ljudi su i dalje tu. I ko ne može da se uklopi, to se vidi odmah. To se vidi prvih 3-6 meseci. Ja sam ranije grešio, ja sam pokušavao te ljude čak i na silu nekako da ih uklopim kod nas, ali mislim da to nije dobra odluka. Znači, to se vidi za mesec, dva, tri... ko se uklapa u tu kulturu, ko se ne uklapa, rastanemo se, dobit će otpremninu i to je to. Šta je tu problem da se uklope? Možda su se navikli na neku drugu kulturu ili nešto treće? Pa jest, navikli su na drugu kulturu, navikli su se možda i neke druge modele poslovanja, da nije baš najbitnije da se to uradi brzo i efikasno. I jednostavno, ljudi su stvorili lošu naviku. Naviku i mogu da kažem nerada, naviku da ne rade toliko i da malo opuštenije idu i tako dalje. Startup nije mesto gde to može da se trpi. Mi krvarimo svaki dan, gubimo novac, mi ne zarađujemo. Znači, mi smo default dead i mi ako brzo nešto ne napravimo, ovo, sve ovo što smo pravili do sada ide na nulu. Je li to razlika ako radiš u startupu ili u korporaciji? Tako je. Ili... To je razlika. Korporacija je default alive. I oni koliko god ti radio sporo ili brzo, ona će preživjeti i mnogo je manji pritisak tu, ali opet u startupu je veća nagrada. I veća nagrada i meni znači da imaš veću mogućnost da ispoljiš svoj talent.
U korporaciji ti uglavnom dobiješ neku fiksnu ulogu, imaš neku malu regiju odgovornosti i to radiš. U startupu ti možeš brzo da napreduješ, znači da nama ljudi na 6 mjeseci, 12 mjeseci idu, se penju u lestvici. Jednostavno, trebaju nam menadžeri, trebaju nam lideri. I možeš da se mnogo više pokažeš i možeš mnogo, mnogo više da naučiš. Jer najbolje se uči kada radiš. Ne postoji neka zamena za to. Si imao problem sada da nađeš i kvalitetne menadžere, ok, naćeš developere, ko će njih da nadgleda, kako je to izgledalo? Je li to izazov bio? Jeste. Ali smo shvatili da je najbolje da menadžera i lidera gajimo iznutra. I to se do sada dobro pokazalo. Znači, svi sada lideri i menadžeri su praktično, ne svi, ali većina su došli iznutar kompanije. Znači, oni su krenuli kao inženjeri i sada vode neke timove, neke projekte i tako dalje. Niste imali neku sa strane da ste zapošljavali baš na te pozicije? Pa na neke samo specifične jesmo, ali vrlo, vrlo retko. Vrlo retko. Kad gledaš tvoju poziciju u firmi, šta je tebi najveći izazov bio? Da li taj rad sa ljudima ili to nalaženje ljudi? Pa to je spektar odgovornosti koje sam ja obavljao. Ima dosta tehničkih izazova, arhitektura je tu jako komplikovana i ta arhitektura već sad prelazi polako i umetnost. Šta je zapravo ispravna odluka u toj arhitekturi? Recruiting je bio jako težak, nadam se da će sad biti dosta lakše to. I generalno leadership i management, ja sam puno lekcija naučio i grešaka pravio i raznih stvari koje sam radio koje nisu bile najispravnije i tako. Koje su stvari, šta si naučio tu baš u tom menadžovanju i leadershipu? Pa, kako ti da vodiš ljude? Mislim da to nije toliko komplikovano, taj leadership. Znači, prva stvar u tom receptu je da budeš čovjek od integriteta i da imaš dobru reputaciju. Jer onda možeš da stvoriš poverenje sa ljudima, oni mogu da veruju tebi i ti možeš njima, da bi vodio nekog. Jednostavno, da bi me neko vodio, moram da mu verujem, da uhvatim za ruku i idem za njim. Druga stvar, mora da se vodi primjerom. Znači, da bi bio vođa, ti moraš da budeš prvi na poslu i zadnje da ostaneš i da prvi odgovaraš na mail i da sve ide jako, jako, jako brzo. To je velika odgovornost, veliki je teret to, jer nekad sam umoran, pa opet moram. Jednostavno, to je moja odgovornost kao vođa. Treća stvar bi bila da se daje više nego što se uzima. Znači, i tako se stvara taj leadership kapital. Znači, da ti uvek u svakom odnosu sa bilo kim koga vodiš, malo ostaviš na njegovoj strani više ipak i skupljaš taj leadership kapital za neke, ne daj Bože, situacije kada treba nešto da se izgura, kada ipak treba da se radi preko vremena, pa ga zamoliš, a njemu nije teško. Neko će reći, lako je njemu neko founder, kako neko ko je menadžer u toj situaciji da ima iste te motive, da daje više, da gura više, da dođe prvi na posao. Pa, znači imamo tu, da kažem, materijalnu motivaciju, naravno, s jedne strane, a sa druge strane, i oni mogu da budu dobri lideri. Znači, oni mogu isto da primenjuju sve te metode ispravne i da uče, da nauče nešto od ljudi koje menadžuju i da ih ispravno menadžuju. Tako da. Ne si imao tu proveru, da kažem, autoriteta, da osjećaš da te proveravaju konstantno, da plus kad si radio, kad si vodio stariji tim, da kao šta on ima 28 godina, šta će on mene da vodi? Jeste, bilo je... Bilo stresno. Stresno, jeste, veliki je to pritisak. Veliki je to pritisak voditi ljude koji su stariji od mene i čak i iskusniji od mene. Sada naš arhitekta isto, on ima 40 godina, ja sam njemu sada praktično šef, to je veliki pritisak i velika odgovornost. Ali opet s druge strane, to je opet i dobro. Dobro da onda se trudiš i daješ stvarno 1000% sebe i trudiš se da ne napraviš nikakvu glupost i da ne uriš ništa loše. Evo sad snijamo, ti si posle koliko godina na odmoru? Jeste, da, evo sad baš dok snijamo, mi smo skoro 3 godine sada radili i mislim da od co-foundera niko nije uzeo ni jedan slobodan dan ili tako nešto, da bi bio bolestan. Ja sam imao sam koronu par puta i bio bolestan, to se radi najnormalnije. Znači, ja možda radim iz kreveta, ali radim online, sam dostupan, odgovaram na poruke. I evo sada smo odlučili posle ovog vremena da ipak možda idemo malo prebrzo i da je bolje da se malo uspori, pa smo odlučili da cela firma je uzela sada slobodno u prvu nedelju januara. I tu smo se malo odmorili i iskreno ja sam sad iskoristio da stignem neke repove da zatvorim koje mi se vuku i malo i
čak i da razmišljam više. Imam neku rutinu gde razmišljam svakog jutra, ali ovo je sada, ovo je dosta, dosta bolje. Doći ćemo i do tih dnevnih, da. Dnevnih rutina. Jesi imao problem sa burnoutom, da pregoriš? I te kako. Kako je to izgledalo? Evo sad izgledalo, bilo je sad. Jednostavno, malo je nezgodno kada čovjek voli to što radi, kada se udubija, mogu da sedem na posao u 9 ujutru i da shvatim da je danas uveče. Da mi je prošlo 13 sati, ne znam ni kada se to desilo. Ja se čudim čudom. Nije mi jasno. I onda to kada se spoji 5, 6, 7, 10 dana za redom, telo jednostavno ne... Nije to dobra stvar da se radi telo. I onda kreće taj burnout i onda mora da se to leči. Pa jesi znao da prepoznaš u kom je trenutku došao ili... Pa prepoznam, da. Prepoznam, odem na vikend negde, samo promenim lokaciju, pojačam malo trening, pojačam meditaciju, malo i prestanem da radim uzem jedan dan, da ne radim. I čak samo gledam u plafon ono, i odmaram mozak i to je korisno. I sad kad nađeš pitanje šta tebe vuče da sve to radiš? Pre toga si imao i projekat gde si radio sa kriptomašinama, gde si zarađivao dobro, ali to nije nešto vozilo da si mogu ti to da radiš na duže staze. Sad imaš nešto što ulažeš maksimum. Šta je to što te vozi? Pa, učenje. Učenje, ja učim, svakog dana naučim nešto novo i prilika da učim od druga i od ovih ostalih ljudi sa kojima radim je neprocenjiva. Neprocenjiva i mislim, to je razlog zašto sam se malo odmakao od kripta. Tamo dosta ljudi ima bez reputacije, dosta ljudi koji imaju samo novac, ali ima dosta mesta gde možete uzmeti samo novac. Treba vam i znanje i novac, to je ono, i neko da vam kažem drži leđa. Tako da, meni je ovo sjajna prilika, stvarno napredovao sam sada za 3 godine, više nego za ceo život kad se berem što sam radio. I to konstantno učenje i nešto što ja zapravo nosim u svojoj glavi. Ja znanje nosim sa sobom uvek i to je jako lepa stvar. To je lepo poređenje to što si rekao sa kriptom, da imaš mnogo ljudi bez neke pozadine, bez autoriteta. Kako gledaš sad na tu scenu? Blockchain, kripto, sad NFT, veliki je hype. Mislim da se situacija malo popravlja. Sada se pojavljaju neki igrači koji imaju koliko toliko dobru reputaciju, ali dalje mislim da je venture capital i taj model ispravniji. Da tu imaš ljude koji imaju 30-40 godina reputacije, imaju mnogo iskustva i oni ti daju neku, kažem, safety net. Da ti neke strateške odluke možeš sa njima da popričaš, da ispričaš, da vidiš i da ti oni daju dobar, jako, jako dobar savjet i da ti uštede 6 meseci nekada nekog pogrešnog puta kojim bi išao. Tako da i dalje verujem da je venture capital model bolji. Jel imaš neki savjet koji se baš zapamtio od investitora koji si pokupio? Verujem da je bilo dosta, ali neki koji baš ostavi utisak na tebe. Bilo je dosta, imam sad i neke kojima ne smem da pričam jer su i dalje poslovna tajna. Ili da pređemo na drugo, šta se od njega naučio, pa da se vratio u ostalih. Od drugo sam mnogo, možemo od drugo više da pričamo, da. Od drugo sam stvarno puno naučio. Najbitnija stvar koju sam učio je o mentorstvu. Ja sad on, ja meni nekako implicitno kroz celu ovu situaciju i mentor i o tome kako funkcioniše mentorstvo i o tome koliko je zapravo korisno. Koliko je korisno. Pa sada Drew je radio sa Markom Benninghoffom na Salesforce-u dok je Salesforce bio ništa i 10 godina je tamo radio. Šta misli da je on naučio? Naučio je neki neverovatan set veština ima koji vredi mnogo, mnogo novca. I sada ja dobijam direktan praktičan pristup tome kroz njega. I to je nešto neprocenjivo. Ja ne mogu da odem na fakultet i da kažem dajte mi 10 godina Salesforce-a od ispita da položim, jel tako? Nema. Nema i to je jako lepa stvar, ali sa druge strane morate nešto i da pružite. On je video da ja stvarno hoću da učim i da radim i da napredujem, da sam spreman da stvarno zagrizem i on je to nagradio. Mislim, ja njemu stalno, mi se stalno šalimo, ja njemu kažem, Drew, nemoj da kažeš mom šefu, ali ja bi ovaj posao radio iza džaba. A on se nasmeje na to, ali i dalje mi da platu. Da. To je zanimljivo, ti si otišao tamo da radiš, nisi pitao ni za platu, hteo si znači da učiš od njega direktno. Apsolutno. Tebi se to na kasnije isplatilo.
Apsolutno da. Ili ti biraš mentora ili mentor bira tebe ili nekako treba se pogodite? Pa, nije se to... To se nekako desilo ispod žita sada. Ispod žita se to desilo da je on sada postao nekako implicitno moj mentor. A, mislim da treba čovjek da prepozna. Ja sam stvarno prepoznao, čim sam ga upoznao, on je meni bio stvarno super optimističan, pozitivan, energičan, onako, jedan sjajan lik. I ja sam, želao sam da radim s njim jednostavno i da učim u njega. A on je isto prepoznao vratno da ja mogu, da sam vredan, da želim. I tako je to nekako prirodno, organski je to nastalo. Rekao si da moraš i ti to mentorstvo da zaslužiš. Ne moraš da dođeš, ali hoćeš da mi budeš mentor, zašto bi ti meni bio mentor ili... Tako je, zašto taj čovjek, sada evo, idite, ponudite mu neki novac i pitajte ga da vam bude mentor. Pa neće on čovjek, neće hteti, tako da morate nešto da date u tom odnosu da bi taj odnos funkcionisao. Ja dajem trud i volju i dajem svoj maksimum i jednostavno dobijam nazad nagradu. Nekako se prepoznate međusobno? Pa mislim da da. Jer dobijem dosta pitanja kako da nađem, imam problem, ne znam da nađem mentora, imam 15 godina, kažem imaš 15 godina, imaš vremena ihaha, možeš i da učiš, imaš lufta, pa teško je da dođeš ti nekome, znaš, imam 15 godina, ne znam šta bih radio, oto hoćeš da me mentoriš, drugo hoćeš. Tako je, moj savjet tim ljudima je podcasti, knjige. Vi imate toliko mentora, nemate dvosmenu komunikaciju, ali nemate vi njima nešto mnogo pametno da kažete. Mnogo vam je pametnije da ćutite i da slušate. Tako da, ja i dan danas slušam nevratne količine podcasta, pa i ovaj podcast, mislim da sam oslušao skoro sve epizode. I ne znam, 20 drugih podcasta koje slušam, možete, svaki čovjek vam može da bude mentor. Znači, vi možete da oslušate epizodu sa bilo kim i da vam on kaže nešto pametno, oslušajte 2-3 puta, 4 puta, 5 puta, jednu epizodu, da vam ipak to ostane urezano u pamćenje. I knjige. Znači, knjiga može da vam bude mentor, je li tako? A kasnije, kada vam treba pravi fizički mentor, onda bi trebalo da bude čovjek proaktivniji. Znači, mora da nađete mentora ko vam se sviđa i da dokažete vrednost. Da je on prepoznao tebi neku potencijalnu... Mora, tako je. Zašto bi on lagao svoje vreme u nekoga ko nije dostojan njega? To dosta je zvuči onako grubo, ali šta znači to? Meni je jasno, ali... Namerno sam upotrebio tu reč. Znači, morate da se dokažete. Morate da imate osobine dobre, morate da budete dobar čovjek, morate da budete dobar... da budete lojalan čovjek, vredni, pametni i jednostavno spremni na ozbiljan rad i trud. E, hoće da me mentorišaš, krenemo sa mentorisanjem, ja posle par meseci, meni se ipak više ne radi, idem ja da... Tako. A čovjek je uložio u vas 3 meseca, tako? I sad on je izgubio, znači on mora da vidi da i nećete otići. Tebi si isplatila, verujem da si i drugu isplatio. Šta su još lekcije koje si ti pokupio njega? Skupljaš svakodnevno taj mentalitet, pa, da, detalji. Mogu da ispričam, na primjer, o alatima koje vam koristite. Mogu da ispričam o jednoj jako pedantnoj upotrebi kalendara. Znači, to je jako bitno. Jako malo ljudi vidim da koriste kalendar u Srbiji. Kalendar mora da se koristi izuzetno pedantno i predano. Korištenje notova. Ajde da otvorimo onda tu celu sekciju, prvo alata, da imamo šta možeš da daš ljudima, šta mogu da koriste od alata za produktivnost, za biznis, kad smo već došli do te teme. Ajde da krenemo o tome, da. Taksativno. Da, mislim da možemo da pričamo o notovima, znači note taking, svaki sastanak, čak i neki problem koji imam, ja sam njega naučio da uzmem beleške o tom problemu, ja skupljam na primjer 2-3 nedelje, zapisujem misli. A gdje pišeš to, na papiru ili? Ja koristim Evernote. Ne volim papir, neko može papir, to je lična preferencija, volim da mi budu dostupni negod. Par puta sam pisao u svesku i onda jedna mi je sveska bila na drugom kraju grada i onda sam shvatio više neću koristiti svesku. Ne može. Da. Znači Evernote si rekao. Da koristim Evernote, isto i on koristi. I onda skupljam tako misli ili o problemu ili ako me nešto muči. I to agregiram i razmišljam o tome i onda na primjer nekog vremena na osnovu tih notova donesem neku odluku ili jednostavno imam arhivu svojih odluka i misli. To je isto jako bitno. To-do lista, na primjer, jako ljudi često čujem kažu zaboravio sam. Kako možda zaboraviš, čoveče? Znači, ako ti neko nešto traži, odmah zapišeš,
Pa pogledaj 2-3 puta dnevno tu listu i nećeš zaboraviti nikad. Ne, nije moguće. Jednostavno, ja ne znam da li sam ikad išto zaboravio 2015. Onda dalje što se koristi su čekliste. Znači, čeklista je slična kao to-do lista, ali čeklista se ponavlja. Znači, imamo dnevne, nedeljne, mesečne, godišnje, kvartalne i to su neke stvari koje moraju da se urade u svakom intervalu i zašto bi sada svaki put smišljao šta treba da urade. Koje su to stvari, na primjer? Pa ne znam, registracija kola, ne znam, plaćanje računa. Znači, to su neke sitnice koje vama stvaraju mentalni teret. I zašto bi to, uopšte o tome razmišljao? I okej, okay, najbolje da automatizujem sve to, naravno. Ali ako neke stvari moram ručno da odradim, mislim da je ipak bolje da se to zapiše i da samo ima neku repetitivnu, da kažem, ulogu. El to isto koristiš aplikaciju neku ili? To koristim isto u Evernote-u. U Evernote-u možda se napravi neki checkbox. Znači ti si njihov brand ambasador? Pa slučajno, da, sasvim slučajno, jer mi daju besplatno na 2 uređaja, tako da. I šta još koristiš? Spomenuo si kalendar. Ok, da. Svi znamo kako se koristi kalendar, ali kako se pravilno koristi kalendar? Pa, kalendar se pravilno koristi tako da zapisujem sve što radim. Sve što radim i kalendar se popunjava unapred. Znači, nedelju, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 2 godine unapred. Znači, mi imamo neke sastanke koji su zakazani 2 godine unapred. I onda je, ali ozbiljno, i onda ja znam sada ako ću nešto zakažem za godinu dana od danas, ja vidim da tu ne mogu. I savršeno sam organizovao, ne možda mi se desiti da mi se preklopi nešto ili da obećam. Jesi upisao sada u kalendar? Sve je ovo bilo upisano, naravno. Priprema čak za ovo, sve. Sve po pesu. Šta još koristiš od alata? Od alata koristimo, takođe koristimo jedan alat koji se zove V2MOM. To je iz Salesforce-a došlo. On stoji za Vision, Values, Methods, Obstacles i Metrics. I to je jedan A4 papir na kome ti sedneš, čak možeš ti lično svoje lično. To je neki šablon ili? To je šablon. To je šablon. Vision, aha. Values, to je V2, dobro. Methods, Obstacles i Metrics. Mm-hmm. Tako, i to je jedan šablon gde ti sedneš, razmisliš o svim stvarima koje tebe lično pogađaju, ali i kao kompaniju. I naprimjer, na svakih 6 meseci leadership team se skupi, odem uglavnom na neku egzotičnu destinaciju, i tamo pravimo taj V2MOM, ne znam, 6-7 dana, pričamo o tome šta će naša kompanija raditi na 6 meseci i za svaku tu stavku šta treba da napiš. Na koliko je prepor se da se radi? Na 6 meseci. 6 meseci. Da. Idemo dalje sa alatima. Mislim da sam nabrojao sve, verovatno. Da. To su alati koje koristiš svakodnevno za organizaciju, za biznis. Tako je. Pa ne postoji više biznis i privatno. Meni je to sada sve integrisano u jedan kalendar, jedan checklist imam privatno i biznis, jedan to-do listu privatno i biznis. Još jedna stvar koja sam zaboravio, to je inbox zero. Dosta ljudi vidim sada email imaju i imaju 4000 poruka u inboxu. Kako oni znaju na koji su ti 4000 odgovorili, na koji nisu i da li im je promaklo nešto. Znači, poruka čim stigne, ako se odradi actionable poruke, ona se arhivira. I inbox uvek treba da bude 0. I stvari koje stoje u inboxu, to su ti zapravo itemi na kojima treba da radiš. Da je nešto što zahteva tvoju pažnju sada i ne možeš da arhiviraš dok ne rešiš taj actionable. Inbox zero. Da. Treba bi slušalci da izgooglaju to i da krenu to da primenju, da. Je postoji neki add-on za to ili samo filozofija? Ne, to je samo filozofija, način razmišljenja. Jel brišiš te poruke ili? Ne, arhiviram. Arhiviraš samo. Znači uvek mogu da im pristupim, ali mi nisu u inboxu. I meni u inboxu uglavnom je 0. I tebi inbox sad znači prazan, imaš? Pa može sad ima da 5-6 poruka, ali uglavnom je blizu 0. Da, blizu je 0 uvek. A jesi očistio od onih sad, ne znam, obaveštenja koje su bespotrebne? Imam filtere. Jako sam pedantan u onom unsubscribe ili čak blok. Ako probam unsubscribe, jedno mi ne radi, ja blokiram odmah i reportujem spam. To je dobra filozofija. Ima jedan baš dobar trik koji sam našao i koristim ga od tad, da se napravi filter za svaki mail koji sadrži dole unsubscribe, da ide u folder optional i ti bukvalno newsletteri ti ne stižu u inbox, nego u optional. Tako, i uđeš jednom ukoliko i to je to. Filter, da. Filter, znači, ubija mail marketing. da. Znači, mogu jako moćni filtri da se naprave, da se dosta stvari automatizuju u Gmail. Ali na duže staze ti to donosi produktivnost? Pa, ja gledam svaki sekund sada, jer to se sve akumulira. Sada, taj jedan mail, samo što sam ga pogledao, to je sekund, 5 sekundi, 10 mailova, 10 godina i
to je već ozbiljna cifra, sat ili dan. Tako da te god može da se uštine i da se vrati nazad vreme, zašto to ne uraditi? Kako sad napraviti to? Jel postoji granica između sad jedna sitničarenja i korisnih stvari, da kažem, da ljudi sad uzmu i na nekim sitnicama provode par dana čisto zato što im je to zanimljivo, a na duže staze to uopšte ne donosi neku... Pa naravno, matematika je prosta. Koliko je moja investicija u to što ću raditi vremenska i koliko ću vremena uštediti? Nema tu. Nema mnogo da se tu sada... Mislim, većinu tih stvari pokupio od Rua. Ja sam dosta stvari pokupio. Znači, njegova škola na tacni. Jeste. To jako, jako efektivan čovjek. Sad, možda čak i polumašina, nisam siguran šta je. Kako izgleda tvoj radni dan kad nisi na odmoru? Radni dan praktično svaki izgleda isto. Imam neku jutarnju rutinu. Uglavnom se budim bez alarma, oko nekih, između 8 i 9. I prvih, na primjer, sat vremena ja ne radim ništa. Uglavnom se izležavam po krevetu, možda malo pogledam mobilni, zapišem neke misli, razmišljam i... Mobilne, kad kažeš, društvene mreže ili... Pa pogledam nekad, ali samo skeniram, više ne odgovaram. Sad vidim samo da nije nešto bilo hitno, tako nešto se nije desilo. I šta ako bude hitno, ti nemaš tih sat vremena? Pa odgovorim, da, ako je hitno, ali to je redko. I to sam pokupio od Navala Ravikanta, on to zove Brain Inbox Zero. Znači, ujutru mozak pustim da on sam obradi šta treba da obradi, tako nekako pola sata, sat, nekad i sat i po bez nekog pritiska. Onda ustajem, meditiram 25 minuta, znači to je vođena meditacija, uglavnom samo... Aplikacija neka? Headspace ja koristim, da. Kao Bill Gates, a? Jel on koristi Headspace? Da, on je baš reklamirao, mislim, preporučio. Nisam znao. I onda ustajem, krećem sa radom, oko 10 sam uglavnom na svom mestu, tu me čeka doručak, kafa. Imamo u kancelariji, znači, kuvara, on pravi doručak i ručak svima, kafa, voda, sve ti se donosi, ti samo radiš, ne treba da ustaješ da se šetkaš tamo, da pereš sudove, ne znam šta već, da radiš nešto neefikasno. I onda radim, oko jedan uvek idem na trening do tri, i uglavnom možda čak meditiram opet posle toga, zavisi kakav je bio dan. I nakon toga nastavim sa radom, dolazim i ručak, ja nastavim da radim i radim tako sada koliko ima posla nekada. Duže nekada kraće. Čemu ti pomaže ta meditacija? Meditacija najviše pomaže za neki mentalni fokus. Ja mogu samo držim fokus, kažem, ja sednem 9 ujutru, 10 ujutru za posao i nekad, na primjer, ako ne treniram do 10 uveče, ja sam toliko 100% fokusiran na to što radim, da ne znam šta se dešava sa ostalim vremenom, da, sa ostalim svetom. U tome ti pomaže meditacija? Pa da, i pomaže dosta, znači, i u nekim situacijama gde potrebno da se malo ću čuje emocije. To onako surovo zvuči. Pa, surovo zvuči, ali ne emocije kao da budem loš čovjek, nego emocije koje će mi pomutiti razum, koje će me navesti na neku pogrešnu odluku. Daj neki primjer, neku situaciju. Pa, to su uglavnom međuljudski odnosi sada. Naprimer, evo, recimo neko ne deliveruje dobro i sada moja emotivna reakcija je da odem i da se izderem na njega i da mu kažem, malo čoveče, urazumi se i tako dalje, ali to nije ispravna reakcija. Ispravna reakcija je da odem s njim da popričam, da vidim šta nije u redu, da li se dešava nešto privatno njemu u životu i tako dalje, neki uzrok postoji tom. Da si imao te probleme sa da budeš brzoplet, da... Imao sam. Da hoćeš brzo da se reši. Imao sam dosta takih problema. Nekada čak i malo bez razmišljanja neke stvari radim samo da bi što brže rešio. Imam veliku onu to-do listu i grešio sam, da, dao sam, bio sad skoro na dečku otkaz ilegalno, nisam poštovao zakon, nisam ni znao tačno kakav je zakon, pa ispalo jako loše. Ja sam samo hteo to da rešim taj dan, pa sam mu napisao porugu po 12 noću, pa ispalo kao da je mobbing i tako je. Nisam razmišljao, išao sam prebrzo, da. Ti si tu išao po to-do listi? Ma to-do listi, rekao samo još ovo da rešim danas, da završim i da legnem da spavam i ispalo je loše. Ali ti je bila frka ona da daš sad otkaz nekome, ono, kao to-do lista, onako zvuči baš... Pa ne, ta odluka je promišljena dugo i odlučena. Nije to sad da sam ja za minut jedan odlučio i to je duže, smo pričali sa tim zaposlenim i nije išlo jednostavno. I onda idemo to-do lista i... Pa onda ga je ubacim na to-do listu, pa kad dođe na red. Kad dođe na red, uveč u 12. Da, to je lekcija jedna koju treba naučiti.
Koje su ono stvari, greške koje si načinio iz kojih si kasnije mnogo, mnogo naučio? Pa to su najviše greške sa ljudima. Greške sa ljudima i te brzoplate reakcije, emotivne reakcije, gde ipak se ja malo izneriram kad neko ne isporučuje, a možda ima neki razlog da ne isporuči i onda malo i projektom negativne emocije. To je jako velika greška. Jako velika greška. Negativne emocije ne treba praktično nikada koristiti, niti projektovati. Treba imati razumijevanja, pa sada ako ne ide, treba da se rastanete, da. Da. Ali treba ostati, baš zato meditacija pomaže, ostati miran i emotivno stabilan. Jer, mislim, teško je, veliki je pritisak i sada čovjek i kada radi, onda sam nekad malo i u burnoutu, ja sam tada i kad sam to radio malo u burnoutu bio i ja stalno koketiram s burnoutom, idem ono, do, da. Dođem do granice, pa se opečem, pa se malo vratim, pa opet tako igram se. Dosta pomaže tu meditacija. To su ono greške što kaže Ameri, failovi, a se pravi ono gluposti na poslu. to je zanimljiva tema. Mislim, možemo epizodu o tome, da. Pravio sam razne gluposti, pravio sam žurke u kancelariji, jedno sam napravio žurku, tekšno što smo stavili nov tepik i tisan dole je bio, nov nezucijet, ja napravim žurku sutradan i dođu ljudi, pušili unutra i bacili pikavce dole, gasili i mi smo, na primjer, ne znam, 2000 evra bacili tog tisona, drug kad je saznao, poludeo. Ali on se ne ljuti na mene zbog te materijalne štete, nego sašto nisam razmišljao, kako nisam koristio mozak, da, kako nisam to spriječio, on se zato ljuti na mene. Da, sad zoveš ne pušače na žurke. Sad mogu, može cigarom da priđe, niko više u dvorište. Ne. Još redara koji... Da, ne, više cigara ne postoji. Ali iz tih stvari se nauči nešto. Pa da, mislim, sad to sad zvuči smješno, to je bio jedan od mojih najvećih pehova sad u firmi, on se ozbiljno ljuti na mene. Zašto ne koristim mozak? Da. Jesi ti analizirao posle? Pa jesam, ali ja nisam razmišljao u tom trenutku. Znaš, prvo mi je pala pamet da će neko da gasi cigare, da, na i tisano. A drugo je to je bilo u trenutku, bila je žurka. Bila dobra žurka. Bila je odlična žurka. Vidjet ćemo, pravili ste žurku sad za novu godinu. Jeste, da. Gde ste objavili, ste dobili investiciju. Bila dobra žurka. Bio si. Tamo nisu gasili, nije bilo tisona. Nije. Ali spomenuo si malo pre knjige. Kada stižeš da čitaš? Šta čitaš? Čitam najviše, pa ili u tu ujutru, ili uveče. Iskreno, ja mislim da ljudi dosta čitaju raznih knjiga, a ne nauče mnogo ni iz jedne knjige. Ja kažem ljudima, odaberite 20 knjiga i njih čitajte iz početka. 10 knjiga. Ali pročitajte ih dobro, jer jedna knjiga ima mnogo sadržaja i ti jednom ako je pročitaš neće tu puno ostati. Ja, na primjer, ja čak volim knjige, ne kupujem ovako jer mi je žao da ih uništim, nego ja uzem i štampam knjigu, PDF kupim i štampam i onda na tom žvrljam i pišem notove, podlačim, moja knjiga izgleda kao kupus, što bi se reklo. Ali ja onda se vraćam na te notove, 2, 3, 4 puta se vraćam na jednu istu knjigu i tu kupim lekcije. Za život i generalno znanje, da. Tako da... Daj neku preporuku, dobro. Pa, ako bih morao jednu knjigu da izaberem... To... Ne moraš jednu, ali ajmo da kažem prvo jednu. Ajde prvo jednu, to je Navalmanak od Navala Ravikanta. To je jedna riznica mudrosti. I mislim da je Naval Ravikant jako podcenjen u današnjem društvu. Sledeća knjiga... Čekaj, možeš nešto više o njoj da kažeš? To je duhovna knjiga? Ne, ili? Ne. To je čovek koji je, kako se ka... bio je biznismen, sad je postao filozof. Coach. Coach, da, ali sve je to besplatno. Znači, pravi coaching je uvijek besplatno. Zašto bi ovaj... on to daje besplatno i to je znanje o životu, o bogatstvu, o uspehu, o sreći, pre svega. I raznim drugim životnim akcijama koje ima tu. Drugo šta bi preporučio, to bi bilo verovatno Harari. Harariva trilogija je meni, ja to čitam evo, već 10-15 puta. A šta izlačiš tu, pošto nije ono tipično, nema veze s biznisom? Pa to su životne lekcije više, to su životne mudrosti neke sada i ti... načini ponašanja ljudi koji su tu mogu da se vide i država i društava i svega, to su priče koje se ponavljaju. Nije istorija
kako kaže, istorija se ne ponavlja, ali se rimuje, je li tako? Da. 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 Znači imamo Hararija trilogiju. Ja ću da stavim sve knjige u opisu, imate link, možete da preuzmete listu svih preporučenih knjiga, tako da Hararija već imamo možda treći put, Navikante prvi put, ja nisam ni čuo, poznato mi je nešto, ali nisam, baš ću da pogledam šta je. Možda bi još bacio Tola, Erkata Tola, Novu zemlju. Uh-huh. Mislim da je bitno pogotovo neko ko ima neki rast, brzi da se ne zavuče u tom egu i da ga ego malo ne povede. Ne si imao ti problem tu sa... Pa bilo je. Ego tripovima. Jeste. Relativno mlad sam uspeo neke stvari da uradim i onda to te malo povuče i sada meditacija i to čitanje i to sve bi trebalo da pomogne da se to reši, dovede u redu. Nisi otišao na ovu stranu, ok, imao sam novac, ajmo sad idemo zezanje da potrošimo sve, već si razmišljao kako da potrošim na biznise. Pa jeste, ja sam krenuo da trošim, ja sam krenuo da se rasipam, onda sam vidio da nemam nikakvu sreću i ispunjavanje iz toga. Ali to džaba neko da ti priča, moraš da prođeš ili... Moraš da prođeš sve, moraš sve da prođeš. Da se upeče, ali ima tu upozorenje, je li tako? A ne znači to ništa. Ne znači ništa, znači mora glavom da se udari. Mora glavom da se udari, zid 5-6-10 puta, tako se najbolje uči, nema. Ti si imao ti takve neke savete, ljudi su ti davali, ali nisi slušao, jednostavno si morao da lupiš glavom. Ma, ja sam uvek radio kako sam ja hteo. Ja sam se 100 puta sam lupio glavom. Dakle, i onda ti kaže, ovo ipak bilo ispravno. Pa kažem, ali naučio sam šta sad. Da. Mislim, možda izuzetak tu jedini je Drew zapravo. Čak ako mislim da nisam ja, da on nije u pravu, ja uradim, kako on kaže. Ipak i on zapravo na kraju bude u pravu. Znači, to je taj kredibilitet da, koji... Da, ali koji... oni stvarno ima reputaciju i integritet da ja mogu da kažem, ok. To je pravi mentor. Ove knjige koje si naveo su ili, da kažem, duhovnost, ili imamo i antropologiju, ali čitaš možda biznis knjige ili bežiš od toga? Pa... Ili si čitao, a nisi nešto naučio? Pa, ne znam šta sad biznis knjige. Čitam oni Zero to One, Inspired, Anti-Fragile, to su sada desetine i stotine knjiga, ali to su dobre knjige, ali ovo su stvarno... To su meni... knjige na koje se vraćaš iznova. Vraćam se, da, imam neku listu 10-15 knjiga gde se vraćam stalno i pogledam opet neki pasus ili nešto sam podlačio, nešto što sam crtao tamo. Tako. I obavezno da bude na papiru da može da crtaš? Pa da može da se crta i na ovoj knjizi, samo nekako mi je žao. Žao, a čitaš možda na Kindle i audio knjige? Da. U zadnje vreme sam se baš sam se navukao na podcaste, znači svaki trening, bilo šta da radim, uvek je podcast na ušima. Ako vozim negde, ako sam sam, praktično bilo šta da radim, da sam sam, da mi je mozak slobodan, ja slušam podcast. Audio verzije podcasta. Da, audio. Jer mnogo ljudi sluša podcast tako što uključi YouTube. Onda... Ne, audio na Google podcastima. To je besplatna aplikacija, nema reklama, znači na YouTube-u vam iskaču reklame, staviš slušalice brzinu 2 i... To meni nije jasno zašto ljudi ne idu s igradom i nosite neko što te ništa, treba ti jedan sekund da klikneš i naučiš nešto. Bukvalno kaže, nema ni reklama. Nema ni reklama, tako je, da. A mislim da od svakog može se nauči nešto. Da nije bio još nijedan gost evo kod tebe da sam slušao da nisam nešto naučio. Koja ti je ona epizoda, može neko da izdvojiš, šta ti ostavilo utisak? Pa možda sa Marijom iz Delte. Sa Marijom iz Delte mi je možda bila omiljena. Ona ima sličan put kao ja, ona je matematički isto završila. I nekako ona mi, nekako sam se najviše osjećao, pronašao u njoj, da. I rekla je nešto interesantno, bila... Za programere. Ne, rekla je da ne primaju ljude sa iskustvom. E, da. I to je meni tako odzvonilo u glavi, jer mi ne primaju sve juniore koje smo primili, oni su bili sjajni. Juniore, ljude bez iskustva koje smo primili, navršeni fakultet ili pred kraj, oni su bili sjajni. Znači, stvarno, svi su bili super, jer mi smo imali tabulu razu, znači da imamo priliku da njih oformimo i da im damo kulturu kako treba da imaju, oni su svi stvarno presrećeni sa njima. Tako da sam potpuno razumeo njegovu viziju. Tu se povezao. A sad kad ti dođu ljudi iz nekih kompanija, rekli smo prva stvar je ta radna etika, šta su druge neke stvari koje vidiš kao manu iz tih sistema odakle dolazi kultura? Pa mislim da postoje negde loše kulture. Da je ta kultura kao...
daj da napakostim nekom ili da uradim nešto, pa šta god bilo po posledice po druge, ili ja ću da stignem svoje, a boli me uvoza druge, da će da stignu i tako dalje. To se viđa pomalo. Mi to pokušavamo da rešimo na jedan prost način. Svako ko nas ima u firmi jasnu putanju kako da napreduje ili da dobije povišicu, bonus ili šta god. I to je formula sa dve promenje. Prva stvar je performans. Da li si ti isporučio ono što smo se dogovorili, da li si deliverovo, i druga strana je kakvi su feedbacki od kolega. Znači, ako si ti ispunio sve svoje, a usput si 4-5 kolega zeznuo i oni nisu stigli zbog tebe, pa nisi ništa uradio, je li tako? Je li to ono sistem iz velikih korporacija gde se gleda da se... Pa ne znam, nisam nikad radio. Ovo sam nekako ja samo smislio prirodno, jednostavno sam shvatio da je najbolje da moraju ljudi da sarađuju i moramo da isporučujemo i svi, i kao jedinke i kao tim. Znači, nema preko grbače tuđe... Ni slučajno. Jeste imali to, te probleme, spomenuo si sa tim uklapanjem ljudi u vašu kulturu? Šta je bio najveći izazov tu, osim tih, da kažem, radnih navika i toga što smo sad naveli, da se oni uklope sa okruženjem, na primjer, ako su performanse ostalih mnogo jače, a te to pojedinca slabije, kako on, ili pada u depresiju, ili ako ga nije uklona? Pa ne uklope se, vidi se, oni se ne uklope i relativno brzo se raziđe. Znači, ne pokušamo, to je što sam rekao, ne, na silu, teško to može na silu da se, ako neko nema neki... Mislim, ti su imali sjajne akcije, sjajne plate, sjajne uslove, benefite, sve, ali oni nemaju iznutra nešto što ih vodi. I ako ti nemaš iznutra, džaba ti ovo, sve s polja, ne može ništa ti da neko milion evra, nećeš moći. Ti si radio outsourcu za vreme fakulteta, kakve su tu tvoje bila iskustva? Pa, kažem, mislim da su to moje vreme bilo, da kažem, nekako protraćeno. I generalno, outsource kao model... Ja nisam neki veliki, da kažem, fan tog modela, jer tu imaš, u tom modelu imaš tri strane. I imaš naručioca, imaš izvođača i imaš samog programera ili developera. I oni imaju, da kažem, nekako potpuno suprotne ciljeve, sva ta tri entiteta. I sada, naručioc hoće da to bude što brže i što jeftinije, izvođač naravno hoće da to šta je što duže i da bude što skuplje, i da plati programera što manje, a programer hoće da radi što manje za što veću platu. I kako god da ishod bude u toj situaciji, neko će biti nezadovoljan. Znači, njima nisu ciljevi poravnani da oni gledaju, sva tri entiteta gledaju u istu tačku. I mislim da to može da radi za neke kraće projekte, 3 do 6 meseci, za nešto niže kompleksnosti i tako dalje. Drugo, ti kao naručilac nemaš nikakvu kontrolu nad kulturom tog izvođača. Znači, da li će on da ostavlja bagove i rupe, da li će da ga boli uvo ili tako dalje. Znači, to je veliki rizik, ako se ja pitam. Da. Je li vidiš tu na tom tržištu, vama je sad, prebacili ste dev tim u Srbiji, je li vidiš da će doći do izazova kako budete dalje rasli, radna snaga? Kako tu vidiš, ono, budućnost? Pa i da i ne. Tržište je tako, IT sada raste i velika konkurencija da se dovede inženjer, ali opet ako imate kvalitetno mesto za rad, ne bi trebalo da bude puno problema. Pogotovo mi investiramo stvarno dosta u te juniore i pripravnike. Oni su, na primjer, sada 30% tima su nam ti pripravnici. Mi investiramo, i to je jedna investicija, naravno, nisu oni odmah produktivni, ali, na primjer, 2-3 meseca oni su relativno dosta produktivni, za 6 meseci nema razlike. Nema razlike među njih i sada neko koji je tu bio duži. Ali oni imaju mentorstvo neko, postoji sistem za njih koji dođu u firmu. Svako dobije svog mentora nekog i onda ga on uči i tako dalje. Mi platimo tu malu cenu u vremenu tog mentora, ali to je investicija za sada koja se dobro isplaćuje. Umesto da taj radi svoj posao, on mentoriša ovo i to je ta cena koju plaćate. Rekao si da nije ista osoba koja radi za 800 evra, za 5000 evra, onako surovo zvuči, ali šta znači to? Nije, ali to je nekako, ne znam, taj srpski model da platim čovjeka što manje, a onda radi što više. Pa to ne može, pa nema. Da se bori za kompaniju. Da, i da on hoću da se bori, da se javlja nedeljom u 9 uveče na telefon i da mu dam 400 evra platu. Pa jednostavno, zašto bi to ne bi ja radio, niko lud to ne bi radio. Je li tako? Znači,
nije isti čovjek, ja sad, evo dajte i meni 500 evra platu i 5000 evra, pa neću da radim isto. Sigurno neću da se trudim isto i neću da se radim u 12 noću na telefon. Tako. Tako da mislim da to nije realno za očekivati. Mi se stvarno trudimo da, da svi budu lepo kompenzovani i motivisani da mogu da, da žive lepo i da rade. Greške, kako gledaš na greške? Ohrabruješ zaposlene, prave greške? Trudim se samo da svrstam greške u dve korpe. Da li je greška bila iskrena? Da li je došla od srca? Da li je neko imao dobru nameru i pogrešio? Ili ga je bolalo uvo i nije ni razmišljao i čak nije ga ni interesovalo šta će da bude. Ako je greška došla od srca iskreno, to se prašta. To se uvek prašta i to se prašta svima i to treba da se prašta. Ako sam ja dao svoj maksimum i pogrešio sam, to je normalno i to će dešavati uvek. Takve greške se praktično, ne znam, da se ni sankcionišu se kod nas. Mislim, nema nikakih tu... Ali ako ti nisi dao svoj maksimum, mrzelo te da radiš, nisi se javio na telefon, pa nisi gledao, pa je to puklo, to je drugi problem. To je drugi problem, da. Koji savjet bi dao Luki sa 20 godina? Sad iz ove perspektive, da imaš ovo znanje, šta bi volao da si znao ranije? Krenuo bih ranije da čitam. Kad si krenuo da čitaš? Relativno kasno, možda sa 25 godina, 25, 26. Krenuo sam baš kasno da čitam. Krenuo bih mnogo ranije da čitam. To vam bi posvetio mnogo više vremena, iskreno. To, ljudi ne nasvataju koja je to vrednost tog znanja koje možda se dobije iz neke knjige. Relativno besplatno. Pa skoro čak i bad. Mislim da postoje sajt gde možeš i besplatno da skineš PDF sa bilo koje knjige. Ali ovaj... To znanje... I sada razumijem da oni imaju problem da vide da sada ta vrednost nije odmah opipljiva. Sad neću odmah dobiti 100 evra ako pročitam knjigu. Ali to akumuliraš znanje i dobiješ neku kumulativnu vrednost gde se kasnije vraća eksponencija. Kako si provalio to da treba da čitaš? Je li to okruženje? Si vidio da oni čitaju? Pa ne, krenuo sam s podcastima. Ja sam krenuo s podcastima, sveća se Tim Ferriss je tada bio jako popularan, to sam slušao, pa onda su mi preporučivali knjige i ja sam onda krenuo, ajde, jednu, drugu, treću i tako sam se nekako, da kažem, pozitivno navukao. Da. Kako sam planovi za narednu godinu, za naredni period... Osim ekspanzije, ili imate neki ono sad... Veliki su planovi. Ogromni su planovi. Nešto što smije da se priča ili nešto najavljeno? Pa, ne znam sad koliko smijem, ali planovi su veliki. Planovi su da zapošljamo dosta ovde, da imamo ekspanziju veliku u Srbiji. Mi imamo pravilo da sve što možemo da zaposlimo u Srbiji, mi zapošljamo u Srbiji. I sada, na primjer, imamo 65 zaposlenih. Otprilike to se menja sad već iz minuta u minut. A 90, preko 90% je u Srbiji. I u Srbiji ima mnogo, mnogo talentovanih ljudi, ali koji, nažalost, nemaju dobar leadership i dobar management. I oni ne mogu, ni motivaciju, nisu ni nagrađeni, ni motivisani. Nemaju uslove da prikažu svoj pun potencijal. I mi se trudimo da tako okruženje napravimo i da ćemo privući još mnogo, mnogo ljudi sa tim okruženjem. A šta misliš da tu može da se promeni? Sad da sluša neko ko je vlasnik kompanije, kako onda promeni to okruženje da bi za te ljude juniore bilo najproduktivnije, najbolje? Pa mislim da bi trebalo prvo učiti o leadershipu i managementu. Trebalo bi učiti o tome da se negativne emocije ne ispoljavaju na neki loš način. Trebalo bi ljudima dati više slobode da pogreše. Jer tako uče. Znači, ni sada ni meni drugo, ni ja sada ljudima koji meni odgovaraju, ja ni mene dolazim i kažem, ja radi ovako. Ja samo kažem, ovo je naša poslovna potreba. Da li možemo to da isporučimo ili ne? I način na koji će oni isporučiti, pa to je njihova stvar. Oni su svi pametni ljudi, motivisani, ambiciozni, imaju slobodu i da pogreše. Naravno, pogrešit će ako iskreno oprostit. Koliko su to skupe greške kod vas? Koliko ima tu lufta za... Pa skupe su greške, ali mislim za start-up su mnogo skuplje greške koje platiš vremeno nego novce. I mi idemo nekada na to da platimo više da bi to bilo brže. Zapravo uglavnom to idemo. Jer ti kao start-up ti si default dead. Znači tebi vreme ističe tik-tak. I ako ne napraviš nešto brzo, pitanje je da ćeš postojati za 3 meseca. Kako ste tu posebno startupi upadaju u zamku, imamo 100 stvari, 100 nadogradnje, kako da izabereš one prioritete, jer nemaš ni novca neograničeno, ni vremena? Tako je.
Pa, treba da si juri product market fit. Mislim da dosta startupova zaobilazi nekako tu temu. Da pričaju o inženjerskim problemima, o marketinškim problemima, o ovim, onim, a nemaju product market fit i ni ne razmišljaju. Šta znači za ljudi koji ne znaju product? Pa, znači da imaš nešto što neko želi. Evo, to je vrlo prosto. Znači, imaš nešto što neko želi da koristi i stvaraš mu vrednost. Sad, koliko vrednosti manje više, da će ti on platiti $5 ili 10, ali ako mu ti stvaraš neku vrednost, on će tebi na kraju za to platiti. I to je ono što je bitno, jer ti ako imaš neku ideju koja je super, ali niko to neće da koristi, to nema nikakvog smisla, to ne može napraviti biznis, nije održivo. Tako. Vi niste školski primjer, ali ste napipali tržište koje je u ekspanziji, tržište koje veoma napreduje i onda ste imali tu validaciju. Tako je, tako je. Mi smo malo neobičan primjer, mi još uvijek nemamo nikakve prihode, ali mi idemo na neku veću sliku i rešamo dosta kompleksan problem. I onda zbog toga će na naš product market fit biti malo odložen, sigurno. Jel imate neki ono deadline kad se to planira ili... Ma nema tu planiranja. Nema planiranja. Mi to zovemo, taj problem zovemo event horizon. Znači kada dođeš do tačke, onda tek vidiš. I onda šta dođeš, ide dalje? Da, i ti dođeš opet i tek vidiš. Mi smo imali, bilo je dosta nesuglasica u firmi ranije kad nam se to dešavalo. Mi smo bili kao, kako je to da nismo mogli da isplaniramo ovo, da smo mi glupi, ludi, pa onda blaming, da li je kriv ovaj ili onaj. A zapravo je tu istina, mi smo došli do neke tačke i saznali smo stvari koje nismo znali ranije. I onda mi krećemo iz početka. Je li to cena tih velikih tehnoloških proizvoda, pa, start-upa? Jeste. To je normalan proces. To je normalan proces jer vi pravite nešto što ne postoji. Vi iterirate na nečem što nije postojalo nikad i pravite nešto potpuno novo sad. Da. To je normalan, to je prirodan proces. Čak smo ga sad naučili da ga volimo i samo govorimo event horizon. Znači, dođemo, napravimo, vidimo, aha, ok, treba nam još, na primjer, mislili smo treba mjesec dana, napravimo, vidimo treba još 6 mjeseci. Skroz realno. I to ponavlja se, jer imate sad u planu, još je rano, tek ste uzeli investiciju, ali koliki će naredne investicije biti, ili još rano da se priča o tome? Mislim da je još malo prerano za to. Kažete, da. Tek smo ovo uzeli, pa uglavnom idu, ne znam, puta 3-4 sada. Koja bude ova, tako idu na dalje. Zanimljiv primjer, kad si najaveo koliko ste uštedili samim tim prebacivanjem iz Amerike, koliko vam je ta investicija vrednija ovde nego da ste ostali u Americi. Tako je. Mislim, ja volim da kažem čak malo još, ali, na primjer, ovo je sad kao da smo digli 50 miliona. Jer, na primjer, ako su nam troškovi od 33% od onih što bi bili tamo, to je praktično kao da smo ostali tamo i digli 50 miliona, je li tako? To je praktično isto. Tako da mi kupimo najbolje od oba sveta i imamo veliku, veliku prednost na drugim. Rekao si zašto je development team ovde, a rekao si da je tamo ostao marketing, prodaje, zašto... Sve stvari za koje treba reputacija i integritet su ostale tamo. Jer mi to nemamo, ne znaju niko, ne zna Luku Trikića ovde u San Francisco. A prodaja tih proizvoda i to jurenje investicija ovde ne može da se... Pa, eksperimentišemo sada sa salesom odavde, vidjet ćemo. Još uvijek nam je sales u nekoj ranoj fazi. Eksperimentišemo, imamo neke ljude koji su počeli, pa ćemo vidjeti kada bude mi proizvod spreman, da li će to moći ili ne. Radimo te eksperiment, pa ću ti javiti. Šta si još ti izvukao baš iz San Francisca, iz tog okruženja, preduzetnički i ono, tehnički? Šta je ostavilo najveći utisak na tebe? Pa, količina novca koja tamo je u opticaju, to je... Kad bi ti ovde mogao 20 miliona da dobiješ? Ne, za sve života, ne znam, skupim. Pa, ceo fond, šta MTS je, koliko je... A problem je što sve IT kompanije se bore na svetskom tržištu za inženjere. Ne postoji srpsko tržište za inženjere. Pa, da. Šta oni mogu da napred 20 miliona? I svi low hanging fruit, znači svi lagani proizvodi su već napravljeni, znači ostali su da se prave kompleksni. Ti moraš da imaš veliku investiciju da bi napravio nešto veliko. Jednostavno nije moguće, tebi treba tim od 50 ljudi da bi napravio prototip nečega što je kompleksno. Jednostavno i ta količina novca njima omogućava to i zato je Silicon Valley tu gde jeste. Oni su shvatili da mora mnogo para da se gurne da bi se mnogo para napravio. I sad pričamo o tim velikim problemima, imamo male igrače, krenuli ste da razvijete to od nule, i s druge strane imamo velike igrače, Google, Amazon,
Facebook koji imaju sve moguće resurse, jel se deša situacija da oni snime da neko raste, ajmo ili da ga kupimo ili da, da napravimo i skopiramo taj model? Naravno da se dešava. Međutim, velike kompanije su uglavnom malo tromije. Znači, one nemaju tu agilnost kao, kao mi što imamo i to je naša prednost. Mislim, naša, svakog start-upa koji je, koji je manji. I sada, ko će pobediti u toj igri, pa nema obećanja tu. Ali da, uglavnom dolaze ponude za, za kupovinu ili za investiciju ili šta god. Jer sve te velike kompanije imaju svoje investicione fondove. Tako. Koji samo snimaju šta može da se... Pa naravno, njima je interesu da kupe neku kompaniju koja bi im potencijalno bila konkurent. Pa da. Da, pa mislim, to je čak, mislim, i otvorena sad strategija Salesforce. Oni su kupili, mislim, stotine kompanije. Oni su svako koje, koji su vidjeli da potencijalno možda bude, evo, ček, doviđenja. Idemo, ne pita se za, za cenu. Ne pita se za cenu. Ne pita se. Ali misliš da je sad to, taj balon investicioni, da je prenaduvano, da, da smo došli do tih situacija, da se ne pita za cenu, nego neograničeni budžeti? Pa nije iz jedne... Iz jednog razloga što te, sve te fondove vode ljudi koji imaju novac u tim fondovima. Znači i ti partneri investiraju i svoj novac. I kada neko investira svoj novac, neće baš da, da bude tako lagan u tom davanju. Znači nije to neka državna firma, pa da sad ja kažem ja dajem državni novac, pa mi je lako. Ne, on daje svoj novac i, on im, i njegova glava je u torbitu. Mora da razmišlja. Sad ulazimo u malo veće teme, da li inflacija sada u Americi dovela do toga da ima više novca spremno da se investira? Da, da, sigurno, sigurno. Ali to je samo neka, neki brojčanik gde ti podešavaš da će biti malo lakše ili malo teže. Ali neće biti da neko ti daješ ako mi kapam, sigurno. I onda dolazimo do situacije mali startup koji možda ima neku malu investiciju, bori se za zaposlene koje trebaju programeri, i s druge strane imaš ili kompaniju ili startup koji ona ima investiciju i može da daje uslove, ono, zlatni tobogan od čokolade, da, da. Plata neograničena, i onda treba se izboriti sa, sa tim. Tako je. A malo, malo startupa vidi to kao izazov da treba doći do tih zaposlenih. Vama je to core business zaposlenih. Kompanije su ljudi. Znači, ne postoji ništa drugo u našoj kompaniji, to su samo ljudi. Samo ljudi i monitore. A monitor možda kupimo kogu god. Znači, to je, jeste najveći izazov. Najveći izazov, ali to je izazov ko možda se reši tako što imate sjajnu kulturu, tako što imate kontraintuitivno tešku stvar koju im date da radi, ali im date slobodu. I naravno moraju da imaju finu kompenzaciju. Sad, da li je plata veća kod nas nego u Microsoftu, mislim da nije, možda i ne znam, ali da li mi dajemo akcije koje će vrediti više, sigurno. I to je nešto sad, oni uzimaju malo rizik, koji je preduzetnički nastrojen. Ovo je sjajna prilika, jednostavno sjajna prilika da dođe i možda da, možda neće biti ništa, nema garancija, ali možda zaradi neku veliku količinu novca. To je vama dobar preduslov da se orijentišete na ljude koji su malo preduzimljivi, nisu klasični, daj mi posao da radim i to, tako, to sigurica. Tako, s takvim ljudima ne možemo, da. I takvi ljudi se ne snalaze u start-upu, jer jako je retko sve definisano. Znači, mi da, i kada se neka specifikacija da, to je sve nešto od prilike. I ti možeš da sedneš i da razmišljaš, aha, ovaj edge case nije pokriven, daj da vidim sa product managerom kako ćemo to da rešimo. Ne možeš samo da kreneš da kucaš i to neće, nećeš ga napraviti nikad. To je najbolje što Matić baš rekao, nama ne trebaju ljudi kojima treba posao. Pa, u principu, da. Znači, treba neko ko je preduzimljiv i ko će malo da koristi mozak malo intenzivnije. Kakav startup put od kripto mininga pa do startupa, baš za zanimljiva priča, a nisi se nešto mnogo eksponirao, ove 2,5 godine su uzele daha, ono, da ne, bilo nisi smeo da pričaš. Nisam smeo da pričam o tome, a iskreno i radio sam dosta, bio sam baš stvarno fokusiran na to što radim, bilo mi lepo. Sad nakon 3 godine novi odmor, pa može da se priča. Da, evo ga ovaj odmor i iskoristio sam da ispričam ovu priču. Šta te nisam pitao, volio bi da podeliš sa gledaocima, da li smo nešto zaboravili, nešto što, možda neka anegdota iz koja si naučio, šta god, ono, možeš da pričaš šta želiš. Sad ću da vidim u beleškama da nešto nisam propustio od zanimljivih stvari da te pitam.
Motore stižeš da voziš? Da, vozim i dan danas, to mi je velika ljubav. I to izduvni ventil? Jeste, odem nekada do Crne Gore, vratim se do lepu kod Urmitora, to mi je baš neka strast. A na trening, jel stižeš? Pa da, skoro svakog dana, da li će to biti teretana, da li će biti plivanje, bajs, trčanje, hiking, šta god, nešto moram da izađem, jer mislim, ljudsko telo nije evoluiralo da sedi celo. Znači, to definitivno nije i 90%, ja mislim, ljudi zdravstvenih problema koji imaju, to je zbog toga. Znači, telo zahteva da se troši i da se ti procesi aktiviraju u telu, da se troše kalorije, jer jednostavno mi smo za to stvoreni, naša tela su evoluirala za to. Znači, ljudi, fizička aktivnost... Obavezno. Biće vremena za ovo. Jesi setio neke stvari koje bi pa želao, ili možda mnogo šta bih teo da poručiš mladim ljudima koji razmišljaju da uđu u biznis? Malo pre ste spomenuo, neko od 15 godina gleda, da. Neko od 20, neko ima 40, ima stalan posao, razmišlja o preduzetništvu. Šta bi ti sad njima... Mora da se skoči. Da preporučio. Mora da se skoči. Znači, morate da vidite priliku neku, razmislite dobro o njoj i da je zgrabite. Da probate, pa šta bude, nećete uspjeti. Koji si ti priliku zgrabio? Ti si otišao za Ameriku bez ičega, bez pačeta papira sam otišao, kupio sam te mašine, moglo je da sve propadne, znači jednostavno rizikovao sam, vidio sam, ocenio sam da je dobra prilika i skočio. Pa sam onda skočio sam i sa svim tim kripto startupovima gde sam investirao i u moj, pa je to sve puklo, je li tako? Pa šta? Ali sam naučio. Puklo, pa šta? Pa šta, nisi, pa šta, ništa mi nisam... Nisi imao porodicu koju moraš da izdržavaš ili ne znam šta, pa i to je moglo nisam, da se... Pa nisam, pomagao sam naravno porodici, da, ali... Da se uklopi, ali da, imao si koliko godina... Tako je, da. Savršen trenutak da se... Da. Da se odradi nešto. Kada, ako ne sad. Sad je situacija takva da većina mladih gleda tržišta koje su... Sad se dosta priča o kriptovalutama, NFT, to se promoviše kao neka brza, laka zarada i svi gledaju, ajmo tu da napravimo kintu. Kako gledaš ti na to? Pa opet, rekli su mnogi pre mene, čak i u ovom podcastu, ne postoji brza, laka zarada. Postoji, ali to su neki retki slučajevi. Isto kao što sada Zuckerberg je napravio Facebook. Jeste, on je bio mladi, napravio je firmu od 100 ili koliko milijardi, ali to je jedan u 10 miliona. Ljudi ne vide 9999 ostalih startupa koji nisu uspjeli, je li tako? Znači, za nešto što vredi potrebno je vreme. Potrebno je vreme, potrebno je trud, potrebno je ulaganje. Možda ćete uspjeti, ali mislim da ćete na tim lakim prilikama više izgubiti vreme nego što ćete zaraditi. Eto, to da, i koliko te loži to i kad dođeš do tog cilja? I šta, i koliko te loži, da. Tebe te mašine nešto nisu ložile... Pa nije, da. Nije mi to bilo nešto pretravo interesantno. Da bi vidio svrhu u tome, šta radiš, sklapa mašine za ceo život? Pa da, ja sam trgovac, da. Ja sam to kupim, prodam. Da, jel to ono svrha, životni poziv da ti to radiš narednih, ne znam, 50-60 godina? Možda za nekog drugog. Možda za nekog drugog, ali za mene baš. Ti si to gledao kao priliku da napraviš novac, naučiš šta možeš, idemo dalje, da. Tako je, apsolutno. Absolut. I to je važno napraviti tu razliku, da, što kažeš, može se zaradi na mnogim stvarima, ali šta možeš ti da radiš? Da li bi ti ovo radio da nemaš nekakvu svrhu, da ne znam, treba ti 3 godine da ne uzmeš odmor, da bi ti na kraju sklopio mašinu? Eto, to je dobro porođenje, da, dobro porođenje. Pa ne bi sigurno. Zato što vidiš neku svrhu. Vidim neku svrhu, da, vidim neki viši cilj, neki dalji cilj, da. Vidim i da ovde... Može da se desi da uspemo, pa da iz ovog start-upa se izrodi narednih 10 ili 15, ali ne samo koji imaju kapital, nego koji imaju i znanje. Džaba je kapital bez znanja, ništa ne znači. Ali ako mi stvorimo riznicu znanja u Connect the Dots i tu izrodimo ljude i onda im na to damo kapital, pa onda u Srbiji možda se rodi 10 start-upa, pa posle toga. Kao je primjer što je nastao i Salesforce-a gde su... Apsolutno, oni su... Pa i PayPal mafija i sada i Salesforce, oni su pokrenuli ne znam koliko stotina kompanija uspešno. Je li tako? Želim ti svu sreću, pa da se nakon, ajde, stavimo neki vremenski okvir, ono, da ne bude predugačko, ali bar za godinu dana da se vidimo i da pričamo šta smo napravili za ovih godinu dana. Hvala. Hvala, nadam se da se vidimo uskoro. Živ bio, a mi se vidimo u narednoj epizodi podcasta Biznis priče.